55 is bombs away. Going high for gas. Okay. Molimo građane da smireno, polagano ponovo krenu put svojih stoništa, da ponesu potrebne stvari i da pođu zakone. Ukoliko ste u mogućnosti, smireno otvorite prozore, skinite zavese, zatvorite dovod plina, isključite struju i pođite u stoništu. Ne ponovilo se. Tako je bilo na današnji dan 99. godine. Neko od nas ima osjećaj kao da se dogodilo juče i sećamo se svega. Neki se tada još nisu rodili, danas imaju puno pravo čak i da glasaju ili da se udaju ili da se ožene. O tome šta se sve i zašto se to dogodilo na današnji dan pre 18-19 godina i šta se sve taksativno izdešavalo posle toga, bez cenzure, po imenu, prezimenu, datumu, ugovoru, događaju. Razgovaramo danas sa doktorom Vojislavom Šešeljem, liderom Srpske radikalne stranke, naš dragi stalni gost. Dobar dan i dobrodošli. Boris Malagurski, reditelj i scenarista. Dobar dan i dobrodošli. Dobar. Zoran Ostojić, novinar, Aleksandar Raković, istoričar, Živadin Jovanović, savezni ministar za inostrane poslove, SRJ u periodu od 98. do 2000. godine. Hvala vam svima što ste se odazvali ovom pozivu. Znate šta je tema, neminovnosti da se pomene Milošević, pa i podizanje spomenika. Imamo vremena, a imamo i materijala o čemu ćemo da pričamo. Šta je moglo da se uradi da se izbjegne bombardovanje? Ništa nije moglo da se uradi. A nema, nešto je moglo da se uradi. Mogli smo samo da apsolutno kapituliramo, da pustimo NATO, da uđe u Srbiju, da okupira celu Srbiju, da promeni vlast, da konstituiše vlast po svojoj volji. Dakle, a šta je bila njihova volja u tom momentu? Koji je njihov interes bio u tom? Njihov je interes stalan od 1991. godine do danas da unište Srbiju. Da je svedu na što manju teritoriju. Dobro, znači teritorijalna manja. I oni to rade uporno. Dobro, dalje, znači teritorijalna manja, identitet? Da nam ubiju nacionalnu svest, kolektivnu svest uopšte, da nas ekonomski svedu na status izrabljivanih robova, dakle, da iz Srbije izvuku sve što se može izvući sve jeftinije, zatim da iz Srbije za svoju robu izvuku one 4 milijarde, nedavno sam čitao da 4 milijarde godišnje iz inostranstva dolazi samo preko banaka deviznih doznaka od naših radnika i iseljenika rodbini u zemlji. To se izvuče forsiranjem strane robe i da ostanemo u takvom statusu. Dakle, da ne budemo nikada jak faktor na Balkanu. Jer u startu oni u nama vide male Ruse. Pa koga su Srbi oni to... su ostali 100 godina duže u turskom ropstvu zbog engleske politike koja nije želela Rusiju na Balkanu. Dobre. To je naša sudbina. Mi to ne možemo da promenimo. I sad se postavlja pitanje. Šta još zapadne sile treba da učine? Koliko puta da nas bombarduju, koliko Srba da ubiju, koliko zla i nesreće da nam donesu, koliko ucena, koliko pritisaka, koliko poniženja, da bi mi Srbi shvatili da na zapadu među velikim silama prijatelja apsolutno nemamo. Borise, ti imaš vrlo jasan stav o celoj situaciji i bez trunke predumišljaja pričaš onako taksativno kako je bilo. Međutim, moraš da odrediš i ulogu Miloševića u celom tom procesu. Ti jesi to probao na više načina kroz citate, ali se nisi ograđivao od onoga šta ti misliš. Možemo za one koji nisu gledali tvoj materijal da kažemo tvoj stav. Pa evo, ja pre svega ne mislim da je Zapad bio cilj da uništi Srbiju. Ja mislim da oni imaju ekonomske, geopolitičke interese i oni na države gledaju onako da se ili uklapaju te interese ili su ne uklapaju. Ja mislim da to nije počelo 1991. godine, ja mislim da je to počelo i mnogo ranije. Pa mi ako pogledamo recimo direktivu nacionalne bezbednosti 133 iz 1984. godine, koja je još Reaganova administracija donela u Americi, tu se vidi jasan plan po kojem treba razbiti jugoslovensku ekonomiju i svakako da u tom smislu je bilo vrlo ograničeno šta mi možemo, koliko mi možemo da utičemo na jednu takvu situaciju. U trenutku kada je postao monopolaran svet, kada jedna sila odlučuje o svemu, u tom trenutku je vrlo malo moglo da se uradi, to je činjenica. Ali istovremeno moram da kažem da mi već nekoliko decenija ništa ne radimo na lobiranju, na pokušaju da pridobijemo određene države koje možda nemaju neke jasne interese u tom pogledu, a možda bi htjela da
na neki način podrže interese Srbije. Tu nema prijateljstva. A ko su te, nije mi sad jasno. Naravno da nema prijateljstva. Sve su interesi. Ajde da ostanemo na interese. Ko su te zemlje koje imaju interes da stanu na našu stranu i da kažu ovo je jedna zemlja na svojim nogama, hajde da ih podržimo, da se ne bi bar nama desilo isto. Moramo da... Pretpostavljam jednako male kao mi, jel? U ovom trenutku to su po meni zemlje BRICS-a, dakle Rusija, Kina, Indija. To su zemlje koje dobije na značaju na geopolitičkoj sceni i mislim da zemlje poput Amerike, Velike Britanije su dalje jake zemlje i još će neko vreme biti izvesno jake zemlje, ali istovremeno one nemaju interes ni na koji način da podržavaju u ovom trenutku srpske interese i generalno interese čitave bivše Jugoslavije. Ne treba zaboraviti da nije samo Srbija loše prošla, pa šta je bolje prošla Hrvatska koja je evo ušla u Evropsku uniju, navodno sve im je bajno, sjajno, Hrvatska se prazni, mladi ljudi odlaze u Irsku, neke druge zemlje, šta su oni dobili time što su se odcepili Jugoslavije i dobili neku nezavisnost i ušli u evropsku porodicu naroda. Pa samo otvorena vrata da im odu mladi. Otvorena vrata. Pa evo Makedonija, to je najbolji primjer. Kada kažu ljudi, samo da smo radili sve što je Zapad rekao, mi bismo super prošli. Pa evo, primjer za to je Makedonija. Oni su od 90-ih do danas apsolutno sve što je Zapad od njih tražio, sve su radili. I gde su sada? Evo, čak su i uveli albanski jezik kao drugi zvaničan jezik i dalje im je država pod znakom pitanja, odnosno opstanak države. Tako da to je jedna bajka koja se forsira, oni imaju svoje interese, što ne znači da mi ne možemo nikako da utičemo na te interese. Možemo i moramo da lobiramo i moramo da ulažemo sredstva u to da lobiramo, kao što su lobirali Hrvati, Bošnjaci, Albanci i tako dalje. Imali su nekakvog efekta, ali ovde postoje jedno uvreženo mišljenje koje se forsira još od 90-ih, da će istina da pobedi samo od sebe, da će pravda isto da pobedi samo od sebe i da mi tu ništa ne treba da radimo. Oni su zli, pa ajde nećemo ni da razgovaramo s njima, nećemo uopšte da se bakćemo s tim. I onda ti ljudi koji imaju dobre namere uopšte se ne upuštaju taj neki dijalog. I ja mislim da u tom smislu treba da lobiramo, a treba da povučemo granice. A gde da lobiramo konkretno? Svuda. Svuda gde su centri odlučivanja. Znači mi sada idemo kod ljudi, evo, 99. začula se sirene, koja se prepao, otišao u skloništa, ko nije. I mi sada, recimo, danas, na današnji dan, od 2018. godina, 24. mart, mi sada ne možemo da popijemo kafu u jednom hotelu u bulevaru, a da ne naletimo na prijatelja Tonija Blaira. Je li to lobiranje? Lobiranje podrazumeva da kao država imamo jasnu strategiju da identifikujemo određene strukture po raznim državama širom sveta. Pre svega tu mislim na zapadne države, znači to mislim pre svega na Kongres, Sjedinjene Američke Države, Senat. Dakle, da imamo ljude koji će da aktivno lobiraju za naše interese kako bi, ajde, makar usporili neke pogrešne politike. Pa kako da znamo da li se to radi ili ne? Kako da znamo da li se to radi? Pa ili ćemo da vidimo neke rezultate posle nekog vremena ili nećemo. Jel nema rezultata, nije ništa vidljivo. Pa zato što se slabo jako lobira generalno. Ima nekih pokušaja, ali generalno kao da smo odustali od Amerike jer oni vode takvu politiku kako vode. Evo, ja sam gledao da postoji, video sam da ima velika apatija u društvu. Evo, John Bolton je postavljen za savjetnika za nacionalnu bezbednost Donalda Trumpa. To je, evo, pre dan, dva, kad je postavljen. I ja sam objavio tu informaciju i vidim ljudi na Facebooku masovno komentarišu neće nam to ništa pomoći, šta imamo mi od toga. John Bolton je čovek koji je 2008. godine i godinama pre toga i godinama posle toga govorio da je pogrešna politika Sjedinjenih Američkih Država po pitanju nezavisnosti Kosova. On je bio protiv toga da Amerika prizna Kosovo i umjesto mi sada da skočimo i kažemo ajmo da dođemo do tog John Boltona, ajde da pokušamo da nešto dogovaramo, pregovaramo, da pokušamo da preko njega utičemo na zvaničnu administraciju, makar da uspore svoje pritiske i svoje napore, mi nekako smo defetistički raspoloženi, nema od toga ništa, oni su svi protiv nas, oni žele da se unište i tako dalje. Ja mislim da je to pogrešno razmišljenje. Mislim da mladi pre svega su željni akcije, a ne toga da kukamo. Da li su mladi željni akcije? Nešto mi deluju pasivno u poslednje vreme, a posebno mladi. Uključujući i najobičnije glasanje, nešto ih... Prvo nema ih ceo dan, onda i kad se probude, vi odete na izbore, vidite starije komšilok, nešto teško da ti mladi. Da li su željni akcije, a posebno da li su željni tih akcije iz 99. da ne kažem unazad? Ti mladi ni ne znaju šta je bilo 99. Tačno, oni su rođeni posle... Ne pamte ni Šešelja iz 90. ni Slobu, apsolutno, ali ako ja imam pravo da kažem mišljenje o bombardovanju, danas godišnjica, onda bih rekao da je Milošević izazivajući i prizivajući bombardovanje imao dva cilja. Jedno je da proba da za račun nekoga u Moskvi, čiji je bio marioneta, napravi problem NATO-u, jer ne zaboravimo, komunisti su tada bili u vlasti u Italiji i u Grčkoj. I drugo, hteo je da proba da problem Kosova prevede u problem severa Kosova, to je da istera Srbe
južno od Ibra, tokom bombardovanja prvo Albanca, znao je da će morati da se vrate. Dakle, sve to počinje 1987. kada su staljinisti u Komunističkoj partiji Srbije se revanširali titoistima za 1948. i preuzeli vlast i postali marionete Moskve. Miloševićeva porodica je tamo gde treba da bude. Jasno, jasno, na svojoj matičnoj državi. Zapamtite, molim vas, gde ste stali. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Sve vas pozdravljam. Hvala. I hoću da kažem da je moj sin bio redovan vojnik. Ja sam lično išla, tražila da osluži armiju 98. u jesen, otišao je u jesen. I brat mi radi tamo i kaže zašto baš sad, zašto, rekao da ne, on je dečko sposoban, može da ide pa da se vrati, da se ženi. Tako je i bilo. A pre toga, ja upoznavam, volim sve ljude, verujte mi svi, bili su mi komšije i toliko su mi prijatni. Ja ovde nemam komšije, kao što su ljudi radili sa mnom i bili mi dobri komšije. I kaže omladinac, mladić, kaže, nosio je malo razrestane pantalone. Htjela sam da mu kupim, ali nisam imala priliku da ga drugi put vidim. Kaže, tetka Nado, mi smo ljudi nepismeni dovoljno. Mi radimo ko nam kako kaže. Kako nam se okreću, veća duva, tako se kaže, mi okrećemo. Ko nam kako kaže, tako prihvatamo. A odakle vi zovete? Ja zovem iz Aleksinca. I vi kažete da su ljudi svesni, mladi ljudi tada, još bili svesni toga da je sa njima lako manipulisati zato što nisu obrazovani. Da. Da, to mi je rekao, oni su prodavali hleb, prodavnica do prodavnice smo bili u Žitkovcu. Dobro. Kaže, mi nismo dovoljno i zato nas, kaže, okreću, ko nam kako kaže, mi tako radimo. A verujte mi, toliko mi je bilo žao, što ga nisam videla još jednom, da mu kupim pantalone. A što se tiče predsjednika Miloševića, ja sam mislila da glasam, ja glasam za sve ljude. Za sve, i za sve sam glasila, i za sve. Nije vam loš sistem taj, za sve ste glasali. On je, predsjednik Milošević, je pitao ljude na ulici, evo sećam se profesorku iz Aleksinca, su pitali na ulici, da li volite da se okrenemo, da se suprostavimo ili da nas gaze? Kaže, tamam posao da nas neko gazi. A vi pričate o referendumu, nisu izbori, nego pričate o referendumu, pre bombardovanja, je li tako? Pre. Razumem sad, jasno. Kaže, stavit ćemo se, tamam posao da nas neko gazi. A pitali su na ulici, da li dozvoljavate da nas neko gazi ili da se suprotstavimo? Pa kad se tako postavi pitanje, kako bi odgovorili? Recite vi meni, da li je vaš sin... Da li su ona sina bili dole? Ja sam svakodnevno s mužem mislila da okopavam kukuruz, ostala sam samo bez tri zuba, nisam jela hleb. Samo sam jela zelene bombone. Hvala Bogu, vratim su se živi i zdravi. Samo mi je žao za ove ostale što su tamo u Hagu. Kako njih da spasim? To mi je jedino žao. Ja imam 68 godina. Samo mi je žao te ljude da spasim nekako. A svako išao na svoju sudbinu i ne znam kako da kažem. Sve streč. Moj sin se oženio, ima krasnu porodicu, dvoje dece. Sad će unuka da svira kad dođe moj predsjednik sad. Sve streč. Ovi predsjednik sad to mi je treći sin. To mi je treći sin. Sad će dođu Aleksinac. Sve ste nam rekli. Hvala vam puno što ste se javili. Ja sam vas prekinula. Samo da završim. Znači, jedan cilj je imao da podeli NATO. Drugi je da problem Kosova prevede u sever Kosova tako što Srba na južno od Ibra neće biti. Treći cilj mu je bio da pomogne konzervativnim snagama u Rusiji, čiji je bio eksponent u borbi protiv Jelcina. Nijedan od tih ciljeva nije ostvaren. Jelcin je preživeo, NATO se nije raspao, Srba je ostalo južno od Ibra, čak više nego što ih je na severu. I suštinski posljedica je bila rezolucija 1244 u kojoj piše da će konačno rešenje Kosova biti u skladu sa sporazumom iz Rambujea. A da podsjetim, nepotpisivanje sporazuma iz Rambujea je neposredan povod za početak bombardovanja. I na kraju krajeva, kako je dotad vodio politiku, tako je u interesu nekog drugog, a ne Srbije, tako se i to završilo i tu smo gde smo. Šta znači tu smo gde smo? Pa tu smo gde smo. Evo sada predsjednik Srbije kaže da ipak želi da zamrznuti konflikt reši, kad je u pitanju Kosovo, da najzad Srbija dobije saznanje gde su je granice, jer Srbija, ne zaboravite, je obnovila državnost voljom građana Crne Gore.
Mi smo još uvek, zbog nerešenog kosovskog problema, ne znamo gde su nam granice, mi smo još uvek ostatak raspadnute Jugoslavije. Elem, tako to ide kada nisi u stanju da svoje nacionalne interese onima koji su moćni i koji odlučuju predstaviš kao njihove. Onda bi se ostvarili. Milošević je srpske nacionalne interese zapadu predstavljao kao suprotne njima, zato što to nisu bili srpski, nego ruski, i zato se nisu ostvarili. Prosto to je stav. Ali kad smo već kod 24. marta i 19 godina od bombardovanja, je li tako? Jeste. Mislim da je red da se skine oznaka tajnosti sa broja žrtava tog bombardovanja, jer i dalje propagandna mašinerija špekuliše sa raznoraznim hiljadama. Čekajte, koja je sad propaganda? Znate koliko se mašinerija promenilo ovih 19 godina? Iako je jasno, kad sam bio poslanika, Vučić ministar odbrane, jasno sam ga pitao na jednoj sednici Skupštine, objavite koliko je poginulo ljudi. Tog dana je rekao vojnika i policajaca 1004, ali je ostao dužan za civile. A zna se da je svaka žrtva registrovana. Zna se tačno koliko je, na primjer, u RTS-u poginulo ljudi preko civila koji su objavljeni, preko 17. Zna se kako je stradala Milica Rakić. Na noši. Od čijeg gjelera i tako dalje. Jasno. Sve se to zna, ali je iz nekog razloga još uvek to državna tajna, iako ta država odavno ne postoji. Ta koja je bombardovana. Elem, broj ukupnih žrtava sa civilnim žrtavama i ovih 1004 vojnika i policajaca je manji nego što je bio broj žrtava kampanje Infobiroa na granicama Jugoslavije. Pa poredim, eto, taj mi je broj blizak. Možemo i da poredimo i sa Jasenovcem. Nije to ništa toliko istorijski daleko. Broj žrtava NATO bombardovanja je manji nego broj žrtava Infobiroa na teritoriji stare Jugoslavije. Da, pa dobro, ali kako da kažem, nije se Hrvatska i Slovenija graničila sa Infobirovskim zemljama, nego samo Srbije i Makedonije. Čiji su te interesi bili da se potroše toliki milioni na bombardovanje Srbije? Interesi NATO pakta i Sjedinjenih Američkih Država. Koji je to interes? Šta se dobija sa tim što se prvo gađaju vojni ciljevi? To, ajde, to počinje uvek tako. Pa onda prelaze na privredne ciljeve, pa je to vrlo intenzivno, intenzivnije nego čak i u nekim drugim zemljama koji su otvoreni neprijatelji. I na kraju, bez problema, civilni ciljevi, bolnice. Koji je to interes i pritom i ekonomski, materijalni, da se toliko miliona dolara, a postoje cifre, za razliku od broja žrtava, koliko je potrošeno, čak se govori i o milijardi dolara američkih, na to da se uništi kod nas i privreda, i integritet, i da se postavljaju nova geopolitička pitanja? Pa rat 98. i 99. na Kosovu i Metohiji je nastavak prethodnog rata od 91. do 95. Dakle, to je jedan proces razbijanja jugoslovenske države, koji je počeo na zapadu i o tome postoje svedočenja relevantnih aktera sa zapada. Čak recimo američki ambasador u Vatikanu Thomas Patrick Milady u svojim memoarima kaže da je Amerika bila u početku za očuvanje Jugoslavije, ali da kada je video na jednom sastanku u Vatikanu da su Vatikan, Nemačka, Austrija, Francuska, Britanija i Belgija već dogovorili da se Jugoslavija raspadne, onda je Amerika rešila da postane lokomotiva raspada naše zemlje. Zašto? Šta dobijaju sa tim? Pa dobili su s tim da novi pohod na istok. Dakle, jednostavno to je isti scenario koji se dogodio i 1941. godine. Pronađene su isti ti tipovi koji su bili ili slični, koji su bili separatisti i u ono vreme, pa su separatisti bili i 90. godina. U svakom slučaju, jedna jaka jugoslovenska država u ono vreme nije mogla da postoji. A NATO pakt je morao da nađe i razlog za svoje postojanje, s obzirom da je Varšavski pakt nestao i on je taj razlog našao u tome što će razbiti jednu moćnu državu kakva je bila jugoslovenska država. To jugoslovenska država... I šta, to je onda 3 poena više? Razbili smo jednu moćnu državu? Pa pokazali, oni su pokazali da mogu da razbiju jednu državu koja je bila lider sveta. Jugoslavije, pošto je bila lider nesvrstanih, bila među liderima sveta. Dakle, i to ne treba da smetnemo suma i to je bila zemlja nauke i visoke kulture. Znači, Amerikanci su pokazali da mogu da se uhvate u koštac sa takvom zemljom. Bio je prethodno sukob u Iraku i bombardovanje Iraka. Irak je takođe bio moćna zemlja, isto zemlja u vreme Sadama Huseina kulture, ali Jugoslavija je bila evropska država i pritom država na kojoj su se susretale
tri civilizacije. Nije postojala druga evropska država takvog tipa i s obzirom na geopolitički položaj zemlje i na zemlju koja je bila, čini mi se, neću preterati, najlepšu u Evropi, s obzirom da imala sve što jedna država treba da ima i više, nego što, više prirodnih lepota nego što su druge zemlje imale, jednostavno nestala je i pokazalo se da Zapad može uspešno da odigra ulogu, naravno u vreme kada Sovjetskog saveza više nema. On je se samo dezintegrisao i kada više nije bilo balansa nikakvog praktično na istoku, zapadni kapitalizam je pokazao svoje nehumano lice. Ako se setimo hladnog rata i odmeravanja snaga u Evropi, i socijalizam i kapitalizam imali su u Evropi humano lice, jer su imali korektiv u drugoj ideološkoj strukturi. Ovi jedni na zapadu, drugi na istoku. Međutim, kako je pao socijalizam? 1991. godine možemo da kažemo da je on pao u Evropi. Tako je Zapad pokazao ovo sadašnje lice koje je dranje kože. I van svakog kompasa, jer oni su počeli intervencionizam u prvoj Jugoslaviji, i Srbi su prvi narod koji je pružio podršku novom zapadnom imperializmu. Dakle, to treba da kažemo, s obzirom da je Saddam Hussein ipak izvršio agresiju na Kuvajt, za koju su Amerikanci dali zeleno svetlo, posle su ga napali, bombardovali i isterali ga odande. Ovaj rat u Jugoslaviji, gde su Srbi zapravo branili Jugoslaviju, branili su zemlju koju su sami stvorili, jer je Jugoslavija stvorena snagom srpske vojske i srpske diplomatije, kada su oslobođeni i drugi Jugosloveni. 1918. godine granica je otišla 600 km na zapad. Dakle, stvorena je jaka... Evo šta ste vi rekli, šta ste vi sad poručili našim gledalcima? Imamo nekoga na veci pod... Vi ste praktično rekli da je Amerika se prosto usudila da prebije najjačeg u razredu i da posle toga bude jasno koja je sila, ali tako? Ne, Amerika će tući bilo koga koga bude mogla da tuče. Ali se uhvatila najsnažnijeg u razredu da pokaže da je sileđija iznad njega, jer je li to je bilo u tom trenutku Jugoslavije? Čekajte, Amerika je bila sileđija i pre toga. Bila je sileđija, ali se dokazala u... Ne, imamo rat u Evropi protiv suverene države, koja je razbijana iznutra i spolja. Dakle, da ne smetnemo suma da je se Hrvatska naoružala do zuba. I da je, u stvari, Boljkovac potvrdio da je Hrvatska, on to kaže... Ali kome parira sa tim naoružanjem? Naoružan je do zuba u odnosu na šta? Protiv JNA. Hrvatska je napala Jugoslaviju. Koja je njihova isto koliko je naša. Koja je njihova isto koliko u tom trenutku je naša. Hrvatska je napala Jugoslaviju i nije bilo drugog načina nego je da JNA brani integritet svoje zemlje. I samo još jednu stvar da kažem, jednu rečenicu. Gospodin Ostojić je malo pre rekao da Srbija obnovila državnost. Zapravo, državnost srpska i jugoslovenska je jedna tista državnost. Ili je srpska državnost 1918. prerasla jugoslovensku državnost Kraljevine Srbije. I ona se vratila u srpsku državnost. To je jedna te ista država i to je potpuni kontinuitet srpske i jugoslovenske državnosti. Dakle, imamo od 19. veka do danas. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar, ja čekam ovu vezu. Evo, na vezi ste. U programu ste. Izvolite. Jesam u programu? Jeste. Dobar dan. Dobar dan. Samo bi htela da pozdravim sve u studiju i pitam se ko ovoga Ostojića stalno zove u emisiju, jer to je srbomrzac čovek. Zašto vi mislite da Ostojić mrzi Srbiju? I njemu je Slobodan i nakon toliko godina smrti smeta mu. A nije mu ni do kolena. Ne mora, pa dobro, nije on, ne mora da parira Miloševića. Recite mi, zašto mislite da je srbomrzac? Zato što pratim ja sve emisije političke, ni u jednoj ništa lepo. On bi pre bio i za NATO i za sve ove fašiste, samo svoje Srbe ne bi voleo. Eto to. A recite mi, da li ste... I takve nikad ne bi zvala u program, verujte mi. Pa moramo da imamo i ove nikad i on. Nikad takve ne bi zvala, ima ljudi čestiti, pametni i to. A Slobodan je bio dika i ponos za ceo srpski narod. I ako ima obraza, ne treba da ga pominje bar mrtvoga. Jer su mu smetali dok je bio živ, ne bi smelo ovako da se ponaša. Jasno, ali evo recite mi, mnogi državnici su sada upokojeni. Prošao je određen broj godina da možemo da razgovaramo o tome. Nije se za Boga juče desilo. Da li je vreme da mu se podigne spomenik? Jeste. Jeste, vreme i te kako to je ručke. Ja ću da glasam za to ako bude glasanje. Neće biti glasanja. On je heroj i jedan nije mogao protiv ovih fašista da se bori bilo ko da je bio na njegovom mestu. Bilo ko da je bio. Da nas uništavaju. I ako još ima podršku unutar od ovakvi kao što je Ostojić, onda smo mi, nećemo daleko stići. Odakle zovete? Ja iz Kragujevca zovem. Kako je u Kragujevcu bilo početkom 90-ih? Pa bilo je, kako da vam kažem, mi smo narod čudan i bilo je
osuda i podrške i svega. Pretpostavljam da ste vi tada bili za Miloševića, ali tako? Uvijek sam bila za Miloševića. A da li ste nailazili na ljude iz otpora u vašem komšiluku? Tada su ljudi vrlo bili srčani po tom pitanju i znali su i lično se. Pa nekako slabo, bar u mom okruženju, znate. A sigurno da je bilo protivnika, pa kao i sada, jel vidite, pogledajte samo u opoziciju sadašnju kako se ponaša. A ja svejedno, koja god da je, koje na vlasti bilo opozicija ili opozicija, ja ću biti na njihovoj strani da štiti našu državu samo zbog toga i ništa više. Jasno, vi ste uvek na strani vlasti. Ja se ne vezujem za ličnost toliko koliko za pametne ideje i za očuvanje naše države. Razumela sam sve. Hvala vam puno što ste se javili. Molim vas, gospodine Jovanoviću, moramo malo da se vratimo na ovo lobiranje. Možete da objasnite našim gledaocima šta konkretno, bili ste ministar za inostrane poslove države koje više nema, šta znači lobiranje? Ali doslovca, onako najprostijim jezikom, dakle mi sada odemo kod novog savjetnika za odbranu ili za bezbednost i mi kažemo dobar dan, ja sam taj i taj, dolazim iz Srbije, čuo sam da smo istomišljenici i... U suštini lobiranje znači pridobijanje uticajnih ljudi u zemljama koje imaju moć da razumeju i podrže srpske interese. A šta to znači pridobijanje? Kako se neko pridobija? Pretpostavljam da mi to ne dolazi u obzir, jel? Sad to je ono iza scene. Na sceni vi imate ili podršku ili nemate. Ili su ljudi indiferentni ili podržavaju neku drugu, a ne srpsku stranu. Iza scene lobira se za pare. I ako ide novac... ima ulogu, onda ima na Capitol Hillu u Vašingtonu. Imamo li mi te pare? Imaju u Brislu, imaju u Brislu, ima i na drugim mestima, ali nigde na svetu, na planeti, novac ne igra takvu ulogu kao u Vašingtonu za političku podršku. I tu je sad pitanje, razna pitanja ima, ko ima novac? Koliki novac je potreban? Odakle novac? Da li novac iz legalnih ili kriminalnih radnji, da li iz budžeta ili iz drugih izvora. Ono što iz istorije znamo još iz doba Prvog i Drugog svjetskog rata, Srbija nije imala dukata da bi lobirala u porti. A dukati su igrali veliku ulogu. Ali evo, dr. Vojislav Šešelj kaže da imamo pare, da su milioni u pitanju naše dijaspore koje oni izvlače kroz plasiranje svoje robe. Imamo novca, ali je tu pitanje koliko je novca potrebno i da li mi imamo taj novac koji je potreban, jer to je jedno tržište. To lobiranje i te podrške je zavisno od sastava lobija, od nivoa, od... ciljnog tela gde treba da se lobira, kolika je cena. Međutim, znate šta? Lobi je važan i potrebno je lobirati. Mi koji nemamo toliko novca, mi možemo da lobiramo na našem ugledu, na našoj istoriji, na onome što smo se uvek u istoriji nalazili na principijelnoj strani, što smo bili narod prepoznatljiv u svetskoj istoriji. Ali... ne treba imati nikakvih iluzija da bilo koji lobi na svetu može da promeni strategiju Sjedinjenih Američkih Država. I ako je njihova strategija da Srbija bude slaba, ona ima da bude slaba i nema para koji to mogu da promene. Jednostavno to nije moguće. Čak ni parama? Nikakve pare. Nikakve pare nisu ravne strateškim interesima Amerike. Koji su strateški interesi Amerike bili 99. i pre 99. i koji su danas? Jedan interes se pojavljuje kroz slabljenje Srbije. Američki interes, to nije nikakva tajna, da Srbija bude manja i da bude slabija. Ne jednom u Kongresu, to postoje zapisnici koji mogu da se pročitaju, ja sam ih čitao u svoje vreme, gde se kaže... onemogućiti Srbija i srpski narod, onemogućiti da ikada više budu politički faktor na Balkanu. To je proklamovani cilj.
I sad imate, recimo, ajde to sad nekome zametno da čita stenograme, a nije da pročita dve stranice izveštaja Vili Vimera sa samita NATO aprila 2000. u Bratislavi. U tom izveštaju od 12 tačaka, prva je tačka američko saopštenje što pre da saveznici priznaju nezavisnu državu Kosovo. April 2000. Jedna od tačaka je, mislim da je šesta ili sedma tačka, Rumunija i Bugarska da budu kopnena veza za NATO sa Malom Azijom i sa Centralnom Azijom, sa Bliskim Istokom, Poljska i Rumunija, Poljska i Baltičke zemlje, da budu okružene demokratskim režimima, demokratskim sistemima, a Srbija da bude trajno isključena iz evropskog razvoja. To je napisano i to je dokumenat koji je izuzetno značajan. Samo mi ne želimo da ga vidimo. Srbija po američkoj strategiji, saopštenoj na samitu NATO-a, aprila meseca 2000. U Bratislavi, da bude trajno isključena iz evropskog razvoja. Koji je drugi, koji je pravi strateški interes? Onemogućiti Rusiji oslonac na Balkanu. Omogućiti čisto zaleđe za ekspanziju NATO-a na ruske granice. I još nešto što i preko intervencije i uvlačenjem evropskih zemalja u intervenciju, uvlačenjem Evrope u razaranje same sebe, učiniti je beznačajnom i obezbediti trajnu dominaciju Amerike u Evropi kao najjače evropske sile. Dakle, to bi bili neki ti strateški interesi. Sada kažite vi meni koji novac, koji lobby može da spreči takav jedan koncept koji je logičan, poslagan. 1998. godine ja sam bio ministar, a moj prethodnik, ministar Vladislav Jovanović, bio je naš stalni predstavnik u Njujorku. Ja sam potpisao instrukciju našeg rukovodstva Vladislavu da traži najbolje lobističke firme. Vladislav je izvestio da je posetio tri i od tih tri bile su ne prva, nego je bila druga, treća i četvrta najuticajnija lobistička firma u Americi. Razgovarao sa njima, u načelu su prihvatili da lobiraju za Jugoslaviju, ali su rekli da će konačnu odluku da se opšte za nedelju dana. Posle nedelju dana? Za nedelju dana oni su postavili nama listu uslova šta mi treba da uradimo, koja je bila teža nego lista uslova State Departmenta i Albrightove. I sada kažite mi u tim uslovima koji je prostor za lobiranje. Nezavisno od toga imate li pare ili nemate pare. Nije lobiranje, nekako nam je nabijen kompleks inferiornosti da ne umemo da lobiramo, da ne pokušavamo i tako dalje. Ma i trošili smo pare i to značajne i onda i danas se troše pare za lobiranje. Samo rezultata nema. Zašto? Zato što Srbija vodi nezavisnu politiku ili se deklariše za vojnu neutralnost, deklariše se da neće uvesti sankcije Rusiji, neće prestati sa saradnjom, neće odustati od nabavke naoružanja od Rusije i zato nema lobija koji to može da neutrališe. Ja, imamo nekoga na vezi. Zapamtite gde smo stali. Ovo je sad načeta jedna pandorina tema. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, pošto sam utišao televizor, nadam se da... Čujete me, bitno je da čujete mene. Čujete? Odlično, ja vam ne znam da li mene čujete. Čujemo odlično. U svakom slučaju. Samo mi jedna, imam pitanje za sve učesnike. Izvolite. Čak je malo šire pitanje. Volio bih da čujem odgovor od bilo kog učesnika ili bilo kog onog ko komentariše sve ovo. Jednu prostu činjenicu. Ljudi koji komentarišu, koji vode politiku, koji vode, daju razne komentare, prvo i osnovno, ako svi sad prisutni žive u Beogradu, da. Molim vas, da li je iko obavešten, odnosno da li zna osnovne stvari, kao što je recimo, šetaju decu po Kalemegdanu, dobro. Na Kalemegdanu neke stvari kao što je ono turbe na Kalemegdanu, gde se nalazi Despota Stefana grad i tako dalje. Dobro. Zašto kažem ovo? Zato što mnogi ljudi nemaju neka osnovna znanja iz
istorije nemaju osnovna znanja razmišljanja o bilo čemu, ali svi se razumeju u sve. Slušam ovu gospođu koja je malo prepričala. Da. Što vi kažete, vi ćete uvek glasiti za vlast. Da. Kod nas ljudi prvo nemaju osnovnu kulturu, nemaju osnovno vaspitanje, nemaju osnovno obrazovanje koje treba da se da. Mi imamo mnogo ljudi koji su na zov završili osnovnu školu, gimnaziju, srednju školu, fakultete. Pa nema ih baš mnogo, ali dobro, da. Pa mislim, ima mnogo deklarisanih, ne znam, ovaj ili onaj univerzitet, kako se završava, nebitno. Nebitno. Diploma postoji, ali nemaju o svom rođenom gradu, ja sam sad pomenuo Beograd. Dajte, molim vas, da li je 99. ili 91. bilo presudno obrazovanje i ta svest našeg naroda da izađemo na referendum da znamo za šta glasamo i koje su posledice, govorimo o 99. Pa, znate zašto je bilo presudno obrazovanje? Zašto? Zašto je bilo presudno obrazovanje? Zato što ljudi od nekih godina, znači ratni period, 45. Da. Dalje, su bili vrlo, jedan veliki broj je bio vrlo neobrazovan. I onda je bilo, počelo ovo, glasanje, ne znam zašta glasaju, ovi kažu ovako, ovi kažu ovako, treba ga slušati. I niko nije svojom glavom umeo da razmišlja. Dajte, molim vas onda, koje je pitanje za vas, pošto mi posle te 45. smo naučili 7 ofanziva u minut, ali ne baš nešto mnogo šire od toga. Koje je vaše pitanje? Prvo, koja je šesta bilo? Znaš ti koja je šesta? Da se bilo ko ofanziva bavi politikom ili bavi bilo kakvim ovim teškim pitanjima, ko nije stručan za to. A ne mora da bude stručan da bi imao pravo glasa. Ljudi glasaju u odnosu na to, imam penziju, nemam penziju. Mala je, velika je. Da li smatraju da treba raspisati nebitno mala, velika penzija, to su interne stvari. Ljudi tako glasaju, verujte mi, ljudi tako glasaju. Da li smatraju da treba raspisati referendum? Sa kojim pitanjem? Sa pitanjem da li priznati Kosovo, odustati od Evrope ili predati Kosovo, ući u Evropu. Dakle, vi bi praktično, kada bi sad svi sublimirali to pitanje, pa sad se tu uključi, najteže je formirati referendumsko pitanje, ali vi bi na taj papir realno stavili Rusija ili Amerika, jel? Ne. Ne, a? Prvo, Rusija i Amerika, to moraju političari da odgovaraju na pitanje... Ali u prevodu jeste tako. Na kojoj smo poziciji, ono, sedeti na dve stolice, uvijek se padne između. Jasno. Znači, moramo da biramo stolice. Jasno. Hvala vam puno. Referendumsko pitanje mora da bude sastavljeno tako da svi građani dobro razumeju i da odgovore. To je uvek cilj, to je uvek cilj, jasno. Razumela sam. Hvala vam puno što ste se javili. Dokle ćemo mi da rešavamo stvari referendumom ako imamo glasanje na kojem izaberemo poslanike, pa imamo premijera, pa glasamo za predsednika, a na kraju sve se završava. Evo sad imamo čak i referendum kako treba da izgleda Beograd. Imate otvoreno glasanje da li da se zide ovo ili ono. I ko su onda ti ljudi koji sede i snose odgovornost za to na što liči ova zgrada i gde će biti granica Srbije? Ja nikad nisam bio pristalica referenduma jer smatram da je to po prirodi jedno veoma opasno manipulativno sredstvo. Kako manipulativno? Pa kako možda manipulišite ako imate na papiru? Najteže je kontrolisati rezultate referenduma, najteže. Jer kad su izbori, koliko toliko stranke mogu. A mi obično referendum zalepimo za izbore da bude jeftinije. Kad je referendum, nema ko da kontroliše. Ja ne verujem u referendum, iako smo imali dosta referenduma, iako je volja naroda uglavnom na tim referendumima bila zaista odraz pravog stanja. Jeste. Jeste. Međutim, postoji opasnost da jednog dana nas neko manipuliše na taj način. Vratio bi se ja ovome što su govorili gospodin Malaguski i gospodin Jovanović. Ja imam dosta iskustva o tom pitanju. Ja ne verujem da novac nešto može naročito da postigne kad su u pitanju strateški interes. Nema tog novca koji mi možemo danas privoliti Ameriku da promeni politiku. Pa makar počeli da lobiramo od predsednika, pa sve ministre, pa nadalje. Evo mog ličnog iskustva. Ja sam bio poznati antikomunistički disident. U jednom trenutku najpoznatiji posle Đilasa. I prvi koji se otvoreno eksponirao kao antikomunista. Đilas dotad to nije uradio baš tako otvoreno. I posle duže borbe za pasoš,
Mene su zvali razne srpske emigrantske organizacije, mahom četničke, da dođem u posetu, da ih obiđem, da držim seriju predavanja i tako dalje. I kad sam napokon 89. dobio pasoš, ja sam se pojavio pred američkom ambasadom i stao u dugi red da predam zahtev za vizu. Međutim, neko me je video, o, izvolite gospodine Šešelj, odmah preko reda tamo, odmah u jednu kancelariju, čekalo se na vizu po nekoliko mjeseci, meni za pola sata sve završe, pečat, viza... Pa šta on to govori? Šta, vole vas i jedva vas čekaju? A ako mogu samo da ispričam šta je poenta. Viza vredi godinu dana, neograničen broj ulazaka i izlazaka, tako isto 90. godine. Tamo kad sam se našao, naravno, uglavnom sam obilazio te migrantske organizacije, ali sam vrlo lepo primljen od američkih zvaničnika. Primio me je ambasador Edvard Darvinski, ministar Edvard Darvinski. On je bio ministar za ratne veterane. I on je poznat po tome što je pronašao dokument o odlikovanju Draže Mihajlovića odmah posle Drugog svjetskog rata. Draža Mihajlović je dobio kongresni orden časti. To je najviše odlikovanje koje se u Americi može steći. I to je bilo negde ostalo u arhivama, u papirima raznoraznim. On je to pronašao, obelodanio. I pre nekoliko godina izvanično je Dražina čerka Gordana dobila to odlikovanje od američkog ambasadora. Umalo da se sretnem i sa Georgeom Bushom. Nije se, kad sam ja bio u Washingtonu, on je bio negde drugo, ali ovaj Edvard Darvinski je to mogao da sedi. Misliš na oca? Na oca, na starog Busha, mislim, da. On je tad bio predsednik. Onda sam dobio od... bio sam primljen u State Departmentu od šefa deska za šefa odseka za istočnu sa Sovjetski savez i istočnu Evropu, šefa deska za Jugoslaviju. To desk za Jugoslaviju, to je jedna mala kancelarija, u njoj stoji stolica, tu je šef deska za Jugoslaviju. Ali sam vrlo lepo bio primljen. Helen Delić Bentley je u moju čast organizovala svečani ručak u zgradi kongresa, na kome je bio veliki broj senatora i kongresmena. Dobio sam u Clevelandu gramatu Đorđa Vojnovića kao borac za ljudska prava. On je bio gradonačelnik Clevelanda. A u Kolumbusu, glavnom gradu države Ohio, u toku moje posete, u moju čast je na zgradi senata izvešena bila zastava države Ohio i ta zastava mi je posle uz sertifikat svečano poklonjena po završetku posete. Dakle, primljen sam kao veliki istaknuti antikomunista. 2000. godine je nešto bilo slično u skraćenijoj verziji. I dakle, sva su mi vrata bila otvorena bez pare i dinara. I tu su i uticajni Srbi tamo doprineli da budem tako lepo primljen i sama Helen Delić Bentley i tako dalje. A zašto? Kao antikomunista. Samo zato. A šta oni dobijaju sa tim? Što se njih tiče naš komunizam? Pa čekajte, oni su bili glavni svjetski borci protiv komunizma, a ja sam bio vodeći antikomunista u tom momentu u Jugoslaviji. U uporištu komunizma na ovom delu Evrope? Nije to bilo uporište. Gde je bilo uporište? Ali je bilo značajno, recimo. Kako ne? Kako ne? Pa bolje bi bilo da se takav antikomunista pojavio u nekoj zemlji Varšavskog pakta, na primjer. Još bi bolje bio primjen. Ali i ovdje je tako bilo. 1991. godine počeo je rat. I naravno mi smo formirali Srpski četnički pokret, mi smo počeli da šaljamo dobrovoljce. Prvu bitku u Borovu selu Srbi su dobili prevashodno zahvaljujući našim dobrovoljcima. I naše učešće u tom ratu je bilo sve intenzivnije. Videlo se to, na primjer, u procesu pred Haškim tribunalom. Tamo nije ostala ni jedna tajna. Je li tako, Ostojić? Skoro. I dolazi krajem avgusta američki kongresmen Jim Moody u Beograd. On je lepo primljen u Narodnoj skupštini. Kad je on ušao, svi poslanici skočili na noge, primio ga Slobodan Milošević, primljen kao svoj. Jer se počulo da je on Srbima naklonjen. I možda je ranije i bio.
Možda su mu ranije Srbi davali pare za kampanju, jesu mu davali. Pa je zato voleo Srbe. Kao što i svi drugi vole Srbe, ako im Srbi daju pare. Međutim, on je došao sa drugim zadatkom. Primio je lidera opozicionih stranaka i specijalno tražio sastanak sa mnom. I taj sastanak je bio u jednoj sali tamo u Skupštini Srbije u Donjoj zgradi. Ja obavestio novinare i novinare nagrnuli. Međutim, on se pojavio sa svitom celom iz američke ambasade i odmah tražio da svi novinari izađu. Izađoše novinari, ja ostao sam i on odmah osuo paljbu. Mi smo očekivali to i to, veliki antikomunistički borac, treba srušiti Miloševića. Glavno je da se ruši Milošević. Dakle, gori Krajina, sprema se rat u Bosni, a treba ovdje izazivati nemire ono što je radio Vuk Drašković, da bi se srušio Milošević, da bi haos bio potpuni i da bi oni završili posao kako planiraju. I naravno, ja njega sve strpljivo saslušam. I onda očekujem još veću upalju. Počnemo od ambasadora Cimermana, kako se ponaša antisrpski, kako je prekršio sva pravila diplomatskog obzira, pa nadalje. Kakva je američka politika na Balkanu? Naravno, taj razgovor se tako završi i to je moj posljednji zvanični kontakt sa Amerikancima. Znači, ako hoćete da im služite, hoće da vam pomognu, hoće da razne stvari učine za vas, ako se isprsite i hoćete da služite svom narodu, i onda kad to nije u njihovom interesu, onda ste najveći neprijatelj, onda ste na crnoj listi, onda ste progonjeni, prokaženi i tako dalje. Zbog toga sam i otišao u Hag. Znali su oni da ja nemam nikakav ratni zločin za sobom. To su izvanredno dobro znali. Međutim, trebalo je 12 godina da budem izolovan od srpskog političkog života jer sam smetao. Jer je Srpska radikalna stranka posle 5. oktobra krenula snažno napred i bila sve jača i sve moćnija. E sad vidite šta se dešava. Nije da nije Milošević pokušavao da lobira. Jeste. Bilo je tu pokušaj preko Helen Delić-Bentley. Ona je bila ograničena i mogućnosti u takvoj situaciji. Ne može ona protiv američke politike. Ne može ni jedan Srbin u establishmentu da se eksponira protiv američke politike. Sad hvale novog komandanta Bonstila. Da, da. Da, možda je on pravoslavac veliki. Da. Možda je u njemu iskreno srpsko osećanje. Jeste, tako se predstavlja. Međutim, kad on dođe u situaciju, on sledi interes Amerike, jer on je pre svega Amerikanac. Jesu ovo negde skriveno, zapretano u njemu. Ali to je beznačajno kad dođe u pitanje interes Amerike i naredba koju primi. I takvih je bilo i u trupama UNPROFOR-a, i SFOR-a, i KFOR-a koji su dolazili ovde, sinova, unuka, američkih Srba. Nema, oni rade za Ameriku, oni su Amerikanci. I to treba tako shvatiti. Dobrica Čosić je pokušavao. Sete se Scanlona. To gospodin Jovanović zna dobro. On je doveo Scanlona, koliko ja znam, u najboljoj nameri. I Scanlon se kao nekada afirmisao kao neko koji ima simpatija prema Srbima. Međutim, došao ovde kao savjetnik, radio protiv srpskih interesa. Pa ovoga Milana Panića, u 11 sati noću, jedan od tadašnjih načelnika, tad sam ga i upoznao, Miša Vilotić, on je bio načelnik valja 4. uprave za borbu protiv unutrašnjeg terorizma i tako. Ne znam ti ja. U 11 sati noću, u subotu, on mene nađe i odveze u predsjedništvo Srbije gde je čekalo spremno za moj potpis dokument koji su prethodno potpisali Slobodan Milošević i Vlajko Stojiljković da kandidujemo Milana Panića za predsjednika vlade. Jer je to pre svega insistirao Dobrica Čosić, računajući Milan Panića, afirmisao kao veliki Srbin, hvali se svojim srpstvom po Americi, podržava Srbe i tako dalje. Međutim, pre nego što on ovde došao, on je otišao na briefing u Washington i dobio instrukcije šta će da radi. I on je odmah ovde nastupio antisrpski. I umjesto da se bori za srpske interese, on je krenuo protiv Miloševića. U tom trenutku krenuti protiv Miloševića, koji je pomagao Srpsku Krajinu i Republiku Srpsku, bilo je krenuti protiv srpskog naroda. I ja sam posle krenuo protiv Miloševića, ali kad? Kad je pokušao da nametne Republici Srpskoj Vensovino plan. Ja nisam imao ustezanja nikakvog. Ja sam krenuo obračun.
Pazite još jednu stvar. Milošević je želeo na neki način da podiđe Amerikancima. Na neki način da ih odobrovolji. On je popustio, po mom mišljenju, Daytonu više nego što je morao. I onda su ga Amerikanci slavili da je glavni faktor mira na Balkanu. Uzdanica realizacije Daytonskog sporazuma, ovakav, onakav. Kad je to sve završeno, nije prošla godina dana, krenuli su na Miloševića. Ja sam tad upozoravao, Beograd se brani u Kninu. Knin je žrtvovan. Republika Srpska Krajina je žrtvovana. Nije samo Milošević žrtvovao, ni iz Republike Srpske ni jedan metak nije ispaljen protiv hrvatske okupacione vojske. Uostalom, Kupres je pao skoro bez borbe, a Glamoč potpuno bez borbe da bi hrvatske trupe došle iza leđa Srbima. Znači, i rukovodstvo sa Pala, i rukovodstvo iz Beograda, htelo je na neki način da im podiđe. Htelo je neke ustupke da napravi. Htelo je da ih odobrovolji. Samo na srpsku štetu, ništa to nije pomoglo. Odmah je Kosovo došlo na red. I evo sada, na primjer, kad su naprednjaci dolazili na vlast, bili su omiljeni, bili su čili, mili, ovakvi i onakvi. Onog trenutka kad se Vučić suprotstavio i rekao ne može dalje, našao se na njihovoj meti. Nema sad šta onda uradi da njih odobrovolji, osim da kapitulira. Pazite. Pa šta da čekamo novu 99. Šta da radimo? Čekamo referendum. Šta sad radimo? Ako on kapitulira, neće ostati na vlasti, neće ništa postići. Jer će on postati deo rešenja, e sad se još i njega otarasite, pa vam evo Evropska unija. Kad sve naloge ispuni. Ja se samo nadam da je on shvatio njihovu igru i da više neće biti popuštanja. E to je ono što oni rade, oni se prema nama ne ponašaju kao prema ljudima. U najmanju ruku kao ljudima niže vrste, niže rase. Kao što su se ponašali prema Indijancima. Ajde da sklopimo mir, popušimo lulu mira, predali ste ovo i ovo. Dođe 2-3 godine, e, ajmo sad novi mir da se još povučete, još veću pustaju, jer i ova zemlja je potrebna Belcima. I tako svuda na svijetu. Borise, ti, evo sad javio se čovek i nije nikakva tajna da je jednom narodu potreban identitet, obrazovanje, opšta informisanost kako bi znao šta radi kada ide da glasa na referendumu ili na izborima. Ti pokušavaš to da prevedeš i sažmeš u jedan materijal koji često zna da bude vrlo oštar. Oštar prema svima. Na šta sve nailaziš kada potpišeš težinu lanaca ili bilo šta, kada potpišeš bilo šta od tvojih dela, na šta sve nailaziš? Evo, čuli smo ko je neprijatelj, čuli smo razni imena ljudi koriste za ljude koji, čak i krijući svoj stav, samo ako hronološki poređaš tuđe izjave, šta dobiješ? Pa što se tiče toga na šta sve nailazim, ima naravno raznih obstrukcija, problema, ali ja zaista ne volim da kukam, niti da pričam o tome. Ja volim da pričam o rešenjima. Ne tražim da kukaš, tražim da ljudi koji sad hoće da progovore i da kažu, evo, hoću spomenik Miloševiću. I čovjek ga pita, šta ćeš na tom spomeniku da napišeš? Ako izuzmemo bistu sa imenom, prezimenom i datumom rođenja i smrti... Ja mislim da je pomalo apsurdno, iskreno, generalno govoriti o spomeniku Slobodanu Miloševiću u trenutku kada nismo kao društvo se suočili sa mnogo bitnijim pitanjem vezano za Slobodana Miloševića. Po meni prvo pitanje je da li je prigodno da jedan bivši predsednik Srbije, predsednik Jugoslavije, bude sahranjen ispred porodične kuće, a ne na groblju. A koga sahranjujemo ispred porodične kuće, osim jedan kučiće, mačiće, papagaje, kanarince i tako dalje. Dakle, meni je to prvo pitanje, a ne sad da li ćemo dižemo spomenik da nazivamo trg po njemu, pa dajte makar prvo čoveka najljudskije sahranite na groblju. E sad, na kojem groblju o tome možemo kao društvo da razgovaramo? Bez obzira šta ljudi misle o Slobodanu Miloševiću, pozitivno i negativno, on je bio na toj nekoj funkciji. Zar ne misliš onda da je lakše? Evo, videli smo kako izgleda predlog spomeniku Zorana Đinđiću. Desilo se, pre neki dan sam prošla, videla sam šta su radili na trgu sa onom slikom Zorana Đinđića, pa su je zaštitili sa staklom. Dok sam se vratila na istu stanicu, već je polivena kofom crvene boje. Dakle, da li smo mi spremni? Tek spremamo za
spomenik, kako mu da podimo. Spomenik je, ne znam, ste videli idejno rješenje? Idejno rješenje, idejno da prostite samota mi da kažem nešto me podsjeća. Mislite da je falusnog oblika, niste prvi koji to misli. I treba samo još da se navuče jedan ogroman kondom na njega, dobro, da ga štiti od tiše. Dobro, niste jedini koji to misli, ima komentara na društvenim mrežama, ali dakle, idejno rješenje je jedna strela uperena ka nebu koja je prekinuta u jednom delu. Čak i onaj ko misli da ga oskrnavi neće vjerovatno prvo pomisliti, neće isprovocirati to u njemu. Jel možemo mi da stavimo lik Slobodana Miloševića koji je ipak svež u našem sećanju, bilo gde. Bilo gde. Znači, ne mora na Studentski trg pored Đinđića, rano je za to, ali evo da stavimo negde na periferiju Požarevca ili u blizini porodične kuće. Ja mislim, opet kažem, to je prerano razgovarati uopšte o tome, jer čovek je sahranjen ispred porodične kuće, a ne na nekom grobu. Prerano za Đinđića. Đinđić nije sahranjen ispred porodične kuće. Znači, on da je jedini problem je mesto sahrane. Pa ne, nije to jedini problem, ali problem je što se mi nismo bavili time kao društvo. Ok, temom Zorana Đinđića smo se bavili, treba nastavimo se bavimo, ali temu Slobodana Miloševića nismo na jedan prigodan način kako zaslužuje, ne možda on kao čovek, nekome se možda ne sviđa i tako dalje, ali činjenica da on bio na važnoj državnoj funkciji, bio je predsednik Srbije, predsednik Srbije, 3,5 miliona glasova, on drži rekord u Jugoslaviji po broju glasova. Šta god da je bila njegova politika, mislim da funkcija to zahteva i to je generalno naš društveni problem da mi ne cenimo tu funkciju. Mi nekako kad god dođe neka nova vlast, ovi prethodni ništa nisu valjali, to je sve bilo potpuno pogrešno, to su bili ovakvi i onakvi. Umesto da kažemo, ok, nismo se slagali sa tim prethodnima, sada mi vodimo neku drugu politiku, ali kontinuitet mora da postoji. To je u interesu države. Pa pogledajmo u Moskvi, recimo, u Rusiji. Pa vidite na sve strane, ne znam, Srpove i Čekiće i tako dalje. Niko ne dira. Simbole komunizma i nikome ne pada na pamet da to skinu. To je deo njihove istorije. To je deo njihove istorije. Mi jednostavno tako treba da doživljamo i svoju istoriju, po meni. A što se tiče tih referenduma, to je jako zanimljiva tema. I uvek volim da ispričam jednu priču. Krajem 80. godina u Čileu, dok je vladala diktatura Augusto Pinoče, održan je referendum pod međunarodnim pritiskom, naravno, o tome da li je Augusto Pinoče surovi diktator koji je došao na vlast 73. godine svrgavanjem demokratski izabranog Salvadora Allendea, treba da nastavi da vlada ili ne. I oni su imali taj referendum. 15 minuta svako veče je dobijala kampanja na TV kanalima. Svoj prostor, znači za, 15 minuta protiv. Dobro. I u takvim okolnostima se može održati referendum. Aha. Mi generalno, izbori i bilo šta, ako imate jednaku zastupljenost u svim medijima, u svim sredstvima javnog informisanja, onda mogu ljudi da donesu odluku, jer mogu da znači, čuju sve strane. Znači, referendum. Htela sam te pitam u tom trenutku... Izvinjavam se, samo ako mogu da kažem isto nešto vezano za američku politiku. Dakle, nije američka politika počela prema Jugoslaviji, tako je počela... 90. Nije Amerika prvi put intervenisala 90-ih. Amerika je intervenisala puno puta u 20. veku. Evo, pomenuo sam malo čas Čile. Amerika intervenisala u Čile nakon što je demokratski izabran Salvador Allende 70. godine. Nixon je tada naredio da čileanska ekonomija zavrišti. Tako, to su njegove reči. Oni su vršili pritisak. Na kraju CIA izdesovala puč protiv Salvadora Allendea. A zašto pominjem Čile? Baš zato što je to važno jer oslikava interesa Amerike, ne samo prema Srbiji, već prema celom svetu, jer oni su manje više isti. To je promocija neoliberalnog ekonomskog sistema. Ekonomija je srž svega. Ja znam da to ljudi možda nije toliko zanimljivo i popularno da se priča o tome, ali von Clausewitz je govorio da je politika produžetak ekonomije drugim sredstvima, rat produžetak politike drugim sredstvima. Ali opet koren leži u ekonomiji. To je ekonomski model po kojem država treba da igra minimalnu ulogu u ekonomiji, da sve treba da bude privatizovano. Čak Milton Friedman, koji je rodonačelnik modernog neoliberalizma, je smatrao da samo sudovi, policije i vojska recimo ne treba budu privatni, sve drugo treba da bude privatno. I u takvom jednom ekonomskom sistemu oni su eksperimentisali sa Čileom, sa Argentinom, sa drugim državama. Posle kada su Reagan i Thatcher došli na vlast, oni su simultano preko Vašingtonskog konsenzusa nametali taj sistem celom svetu. Jugoslavija u tom trenutku je bila primer države koja ima sasvim drugačiju ekonomiju koliko toliko funkcioniše nekoliko decenija. I u takvom jednom sistemu, u jednom momentu u istoriji, 89. godine, Miloševićev govor na Gazimestanu. Da. Pa da li je taj govor bio ratno-huškački govor kako ga na zapadu predstavljaju? Nije. On je 90% govorio o ekonomiji. Yes. O ekonomiji. Yes. I to niko ne govori. On je na Kosovu govorio o ekonomiji. Yes. I nakon toga je bilo sasvim jasno da taj Miloševićev ekonomski plan, kakav je on predlagao i drugim državama, republikama unutar Jugoslavije, da mi treba da zajedničkim snagama
izađemo na svetsko tržište. I u tom ekonomskom smislu mislim da je čovjek bio u pravu, da je to bio način da se podigne ekonomija Ali evo šta je Milošević, ti si upotrebio jedan njegov govor u jednom od svojih filmova, a upotrebio si pri kraju priče i pare sa istoka i pare sa zapada, je napravio jednu predivnu paralelu za sve koji nisu upućeni ili smatraju da nisu dovoljno obrazovani, to se zove težina lanaca, u kom on kaže, apsolutno, to je u pitanju oktobar 2002. godine. Oktobar 2000. godine, gde on kaže, ukoliko mi dozvolimo danas smenu vlasti, doći će do, pa kaže, gubitka našeg identiteta, osim što će se zadržati po neko kolo, po neka narodna nošnja. Ali to je globalni fenomen. To je ono što hoću da kažem. To je globalni fenomen. To jeste Milošević tačno predvideo, ali to se dešava u svim državama, pa i u Iraku. I on je i rekao da se uzmu primjeri drugih zemalja, da mi shvatimo da nećemo proći bolje od toga. Evo, pogledajte Irak. Kad su Amerikanci ušli u Irak, šta je prvo što su dozvolili da se opljačka muzej, nacionalni muzej, istorijski muzej u Bagdadu? Oni su sve to dozvoljavali da se uništava nacionalni identitet Iračana i tako dalje. Isto to se dešava, samo možda usporenim tempom, ali se i tekako dešava i u Srbiji. Pa nije baš usporen tempo. On je rekao da će se iskvariti jezik, da će poštovati tuđe pisce više nego naše, čak i književnost, da ćemo i biti tuđi radnici za male pare, čak i da ćemo se trkati da budemo što jeftiniji, da bi nam došao neko drugi, da će se prodati u prevodu i gora i voda. I od tog momenta više ništa, džabe ti teritorija i granica, kad više neće imati šta da se brani, je li tako? Ali opet hoću da kažem da to deo jednog globalnog trenda, da se briše istorija, jer istorija je ono što ipak korenjuje. A gdje onda nije to primjer iz kog treba da učimo? On je to pomenuo, evo pogledajte, druge zemlje nisu prošli bolje od nas, pa na šta mi da se oslonimo da bi sačuvali to što je? Opet da kažem, ako postoji svest u narodu, znate, u Venecueli recimo 80% medija dok je vladao Hugo Chavez, koji je bio protiv Amerike, 80% medija je uvijek bilo protiv njega. I on je uvijek pobeđivao na izborima. Zašto? Zato što je postojala svest, ukorenjena svest u narodu. Odakle njima ta svest ako su im okupirani mediji? Pa zato što su bili vekovima kolonije i znaju šta je to kolonizacija. Srbi su očigledno zaboravili 500 godina po Turcima i ne znaju šta je to kolonizacija i nemaju više to istorijsko pamćenje šta to znači biti rob. Danas nekako više razmišljamo, pa ajde bolje da prihvatimo sve što oni traže od nas, samo da nas ostave na miru. Jesu tako razmišljali? Da, možda i nije loše biti rob, da. Pa ne, ali to je jedno, ja hoću kažem, to je jedno konforno robstvo. U suštini, ljudi ipak ne nabijaju ih danas na kolac, kao što su ih nekad nabijali. Pa ne, ali ih izbacuju iz kuće i tako. Pričam vam onome što se viđe na društvenim mrežama, to su komentari da danas ljudi u ime tuđih banaka isteraju iz kuće koje je deda kupio. Jel' tako? A deda da kupi, to znamo da nije bilo baš lako. I da deda stvori, i da tata održi, i da sin nasledi, i da ga danas zbog jednog kredita, zbog renoviranja, jer to je jedini način da popravi. Tek počeli, možda i nismo, da vidimo kako se budi ta svest, samo da prvo čujemo gledalaca. Dobar dan. Molim vas, utišite televizor, imat ćemo baš problem u razgovoru. Dobar dan. A me čujete? Čujem. Dobar dan, izvolite. Alo? Čujemo vas, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja se javljam iz Blaca. Imate odlične goste. Imam, da. Ali je u situaciji da svi gosti misle različito u ovom vremenu. A ovo vreme ne bi smela da dozvoli da se ljudi na ovom delu ovako raspravljaju oko stvari koje gospodin Vučić kao predsednik države u ovoj jednoj situaciji svi složimo. I svi budemo na jednom putu. Pogotovo pozdravljam gospodina Jovanovića, koji je u onom vremenu, kad je trebalo i kad je bilo sve, da li da se reši na ovu ili na onu stranu, on je uvijek bio gospodin Milošević i ta, da, ako tako da kažem, to rukovodstvo je vodilo zemlju kako treba. I u toj situaciji se našlo ono što se našlo. Ali danas, molim vas, danas mi moramo, poslije svih ovih stvari koje se dešavaju u našoj zemlji, da budemo isti, da budemo
svi pričamo što nam rade Amerikanci, rade nam mnogi i drugi, ali mi radimo između sebe i mi radimo. A recite mi, da li imate pitanje za, vidim da ste zadovoljni gostima, ja sam iskoristila bi na vašem mestu priliku da ih nešto pitam. Imate pitanje za njih? Ja imam pitanje. Halo? Ja imam pitanje, molim vas. Reći. Imam pitanje. U onom delu, da li da se mi svađamo oko spomenika predsjedniku Miloševiću, što svi mora da zajednički to rešimo, dalje, da imamo stvar da Vučića u ovoj situaciji podržimo do kraja i ako ga podržimo do kraja i ne svađamo se, a šta vam znači kraj? U situaciji, ako se tako može kaže, da izripimo iz ovog zla. Ukoliko stranke se ne ujedine, ukoliko stranke naše koje su danas ovono preduzmu, nama nema kraja. A posebno bi sad pozdravio gospodina Šešelja, pošto mi je prilika. Jasno. Gospodin Šešelj, ja sam predsjednik Saveza boraca opštine Blace. Šešeljeva stranka u Blacu i u Kuršumliju su ušli u moju kancelariju, izbacili mi sve stvari van. Van i ja 8 meseci nisam mogao da uđem u stranku. To su strašne stvari koje ne bi smele da se dešavaju u ovoj državi. Jasno. Hvala vam puno što ste javili. Zašto ste izbacili čovjeka iz Blaca iz kancelarije Saveza boraca? To je nemoguće. Mora da je opština donela odluku o nameni prostora. Daje, jeste o nameni prostora. Prostor se dodeljuje političkim strankama, a sad što se Saveza boraca tiče, ja tačno i ne znam kom je Savezu boraca reći. Da, njih ima dosta. Da. I da li su oni uopšte plaćali zakupninu tamo i koji je razlog njihovog ostanjivanja. Da. Nije to bitno. Ako ste im već dali reći, bolje da kažem nešto o tome da li Milošević zaslužuje spomenik ili ne. I da li je pravi trenutak? Ja mislim da svaki državnik ne zaslužuje spomenik. Niko? Ne zaslužuje svaki, nego poneki koji se posebno istakao. Dakle, imali smo mi... Svaki ministar se u širem smislu može nazvati državnikom. Državnici su ljudi dakle, koji obavljaju državne poslove na nekom najvišem nivou. To bi bila neka najopštija definicija. Pa dobro, nećemo imali Belibić. Smo mi dosta predsjednika. Imali smo. I posle Miloševića, ali niko ne govori o podizanju spomenika. I, naravno, niko od njih nije ni zaslužio da mu se podigne spomenik. Niko? Niko. Ko bi? Ajde, imali smo posle Miloševića Milana Milutinovića, imali smo... Ajde, ne nabrojamo, jasno je, sva imena manja od njega. Imali smo Borisa Tadića, imali smo Tomislava Nikolića, ne zna se ko je gori od koga. Milošević je imao i dobre i loše strane, kao svaki čovjek. I kao državnik je imao uspešne poteze i pogrešne poteze. Ali ono što je uradio u Haškom tribunalu... To sam htjela da spriti. Za tih 5 godina koliko je tamo proveo, poginuvši i braneći Srbiju i srpski narod, to svakako zaslužuje spomenik i sve druge moguće počast. Pa ima spomenik ispred kuće u Požarevcu. Da, molim vas. Bist. E sad, bist. Dakle, ne znam da li ima u stranci. Ono što je tamo uradio, on je potisnuo, bar iz naše svesti, njegovih savremenika i neke loše poteze koje je ranije pravio. Istorija će dati svoj sud. Istorija u poslednjem slovu... A kolika je istorija, doktor? Znači, mi govorimo o 30 godina, 50 godina. Istorija je glavna teorija distance. Koliko? 30, 50? Dakle, kad izumlju svi oni koji su lično poznavali čoveka, stvoreni su uslovi da se o njemu da objektivan sud. Eto, to vam je i kod predsjednika, i kod patrijarha, i kod svetaca, i tako dalje. Da. Svecem treba proglasiti onoga koga niko nije zapamtio za života. Pa mu se ceni neko njegovo posebno delo, kao Nikolaja Velimirovića koji je proglašen za sveca, ili Justina Popovića i tako dalje. Pa ko će o njemu da svedoči onda? Nešto mi je to malo... Ta distanca mi je razumna... Ostalo je delo. Samo delo, jel? Kad ostane delo koje ga nadživljava, kod Miloševića je ostalo delo. Naravno, imao ni dan i zasluga. Od kada je Milošević došao na vlast, kaže... Prodaje Telekoma. Da je pobedila staljinistička struja. Nije tačno.
do Miloševića zabranjivali su knjige. Milošević nijednu jedinu knjigu nije zabranio. Ja sam danuo dušo, jer ranije 7 knjiga mi zabranio Stambolić, koji je bio ta meka i liberalna struja. Ja ulazim u ove njihove frakcionaške komunističke... E, dalje. Zato što je pomenuo Stambolića ili... Pa ne, ne, to ti to isti. I Milošević je bio toliko dugo u toj partiji da bolje poznajete. Milošević je vratio Vojvodinu u sastav Srbije. Da je on nije vratio i Vojvodina bi odavno bila samostalna država ili priključena nekoj drugoj državi i tako dalje. Milošević je povratio Kosovo u sastav Srbije. Naravno, greška je napravljena što je prihvaćen Kumanovski sporazum, što je prihvaćen Ahtisarijev plan, što se povukla naša vojska, jer da smo izdržali još 15 dana ili mjesec dana, prestalo bi bombardovanje. Raspao bi se NATO pakt. Pa to svi zaključuju sada da bi bombardovanje moralo da prestane. Ne bi se pakt raspao. Ali bi bombardovanje prestalo i ne bi uspjeli u svojoj osnovnoj namjeri. Nije fair da ako voja ima najviše kila, ima najviše minuta. Ostojiću, vi ste sljedeći. Najviše minuta treba da imaju gledalci. I evo jedan čeka na vezi. Možda li taj mjesto Ostojića da govori gledalci? Ajde, štripnut ćemo od mene. A jako krme u Teheranu, među vas četvoro još i da ne govori. Kakvi Ostojići imate vi? Ne bojim se ja za vas. Ni malo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. I vama. Ja sam Deda Todor, 86 godina. Vratio sam se iz Kanade posle 23 godine na Bežanijskom groblju. A tamo ću vam reći. Jel me čujete, Jovana? Čujem vas. Ja sam tamo učestvovao kad su bombardovali Srbiju. Gdje ste učestvovali? U Kanadi. Išli smo da protestujemo pred američkim konzulatom u Torontu i onda smo ja i moj šef, ja sam konstruktor bio, on je imao najbolji konstruktor biro tamo. I naišli smo kod ontarijanskog parlamenta. Kaže, paš 19. aprila 1992. Paš će bomba na Beograd. A ja se smeju. Smeju se kako pad. Meni je bilo drago, Srbija ne ratuje. I viću, sve ovo nema zavera. Molim sve ovdje, ima veoma jaki ljudi, Šešelj, ambasadar Jovanović, istoričar, postavljam svima pitanje. Recite. Bili nas bombardovala Zapad da smo bili katoličke vere? Pa ne bi, naravno. Evo, Šešelj vam je odmah odgovorio. Čile je super prošao iako su katolici, jel tako? Šta ste rekli? Čile je super prošao iako su katolici. Iako su katolici. Isto u Folklandskom ratu. Rekli ste šta, da li bi nas bombardovali da smo katolici? U Folklandskom ratu. Argentina je napadnuta od strane Britanije prva. Ona je bila prva koja je napadnuta na taj način. U Albaniju. Dok je letio tamo, smenili ga, išao u Albaniju. Nešto mu trebala Albanija. Onda posle toga Strauss, ona iz Bavarske, 5 puta išao. Posle toga Churchill. Albanija je interesantna. Interesantna. Zašto? Zato što su tu otranska vrata. Englezi hoće da zatvore Nemačku, da ne ide kroz Jadra na Sredozemno more, oni hoće tu dominaciju. Drugo, isto tako hoće dominaciju kroz Gibraltar i ovo protiv Rusa. Ovo što se nama dešava, sve je u stvari, Englezi to projektuju, a koriste snagu Amerikanaca. Da. Jasno, jasno. Hvala vam što ste se javili i razumeli smo pitanje. Ostojiću, prvo pitanje je da li bi nas bombardovali da smo katolici, a drugo pitanje je da li vas narod smatra za državnog neprijatelja i zašto da? Zašto ja sam? Zato što jeste. Ta vam posla. A niste? Ja ne poznajem čoveka koji bolje razume srpski državni interes od mene. A Miloševiću, pa sad ću da obrazložim, Miloševiću
U principu treba podići spomenik za nešto što je neko ostavio kao delo. Za nedelo svakako ne treba spomenik. Miloševiću jedino bi kao delo moglo da se pripiše da je uspešno ruski interes prodavao Srbima kao srpski. Ali u tom slučaju treba da mu se u Moskvi podigne spomenik, a ne ovde. Jer, na primer, kada je pao Berlinski zid i pala Jalta, ujedinjuje se Nemačka, on je imao fiks ideju za račun, pošto je bio marioneta nekih krugova u Moskvi, ali ne Jelcina, da na liniji Karlobag-Ogulin-Virovitica Karlovac faktički proširi ruski uticaj. Rusi su dopustili Sloveniji i delu Hrvatske da ode, a ovo će da bude naše. To sam ja, Ostojiću, hteo. Ti si samo bio megafon njegov. Megafon. Ali da završimo ovo. Slažem se da nije u redu da se neko sahranjuje mimo zakona o sahranjivanju, jer zakon, ja mislim, čak i iz Kraljevine Jugoslavije ne dozvoljava da se ljudi sahranjuju po dvorištima i baštama. Može sa specijalnom dozvolom. To je Tito, koliko se sjećam, sa Davorijanko uradio i ne pamtim da je negde drugde. Mislim da najzad porodica treba da da umrlicu, jer po mom dubokom uverenju on je sahranjen na groblju, zato što ne može bez umrlice da se neko sahrani na groblju. I da se lepo sahrani u rijeci Crnojevića, odnosno ne u Crnojevića, u lijevoj rijeci odakle je on, gde mu je otac. I to bi stvarno čovjek mogao da nađe mir, spomenik svakako da ne zaslužuje. A šta se treba se sahrani svako odakle je došao? Tamo mu živi ćerka. Ovde mu niko ne živi u Srbiji. Ćerka mu živi na Cetinju. Živi u Crnoj Gori. Živi u Crnoj Gori. Unuk Marko živi u Beogradu. Ovde smo čuli to njegovo i ovde smo čuli. Dakle, Miloševićeva, vi ne možete da oprostite crnogorsko poreklo bez obzira što mu je majka iz Požarevca, što mu je sin žive, a sad Marko živi u Beogradu. Ali on je Srbin i celog se života izjašnjavao kao Srbin. Bivša supruga i sin mu žive u Rusiji. Pa šta ćemo sad u Rusiju da ga šaljamo? Ne, a ćerka mu živi u Crnoj Gori. Oni su u izbeglištvu. Na Cetinju. Ne razumem, pa hoće da kažete ne treba da bude tamo pored oca nego na Cetinju. Pa dobro, stavite vi to njegovoj ćerki. Ali ja kažem da spomenik svakako ne zaslužuje. Jer je... A koga zaslužuje? Od koga? Od predsednika posle Miloševića. Premijera, evo da uključimo, da proširimo. Ne na ministra, ali idemo da premijera. Svakako, zbog načina... E, koja je jedna Đinđićeva zasluga? Ajde, kaži, Ostojić, zagledati. Zato što je isporučio Miloševića. To mu je zasluga. To mu je velika zasluga. E, to je taj sistem vrednosti. Jel se Miloševiću ne bi moglo suditi ovde, jel kad čujemo da neko hoće da mu podigne spomenik, valjda je jasno kako bi to suđenje bilo. Pa ne možeš suditi nekim sitnim zločincima, kamoli Miloševiću. S druge strane, ja mislim da je ova priča o spomeniku Miloševiću u suštini neozbiljna i da je to odraz neke tuče u SPS-u. I zato mislim da se, i to je protiv Dačića uspjereno. I da je ovo jedna novinarska patka. Jel da su oni plasirali u medijima? Ne, neko udruženje Sloboda koje je Milošević osnovao iz Haga kada je bio protiv Dačićevog preuzimanja stranke. Sjetite se da on iz Haga podržao Šešelja, a ne njihovog kandidata Batu. A traži da se glasa za radikali, jeste? Jeste. To je neka sad unutrašnja. Ima to veze, verovatno, sa nečim što dolazi. I šta se sad to talasa, pa oni traže da Mrkonjić je... Pa zato se jedan Dačić vadi sad, pa predlaže Woodrow Wilsonu da se diže spomenik, da ne bi pričao Miloševiću. Ostavimo mi te... To je neozbiljno. Ali zašto je onda narod ovoliko burno reagovao? Da li je to kao posljedica tog idejnog rješenja postavljanja spomenika Đinđiću, pa mora da postoje kod nas oponenti, pa makar... Pa, koliko je narod burno reagovao na razne spomenike, pa valjda znate i priču o pobedniku, da je trebao da bude na Terazijama, pa je tadašnji narod burno reagovao. Dobro, ali to je bilo nemoralno rješenje i tako dalje, ostalo mi postavili su ga možda na 17 metara, ali on je tu. Znate zašto narod reaguje ovako kako Šešelj reaguje protiv Đinđićevog spomenika? Zato što još uvek se ovde lomi između onih struktura Miloševićevih. Mi često upotrebljavamo izraz duboka država za nešto što je protiv kao Trumpa, je li tako? Duboka država u Americi ne da Trumpu da sprovodi politiku. A šta je sa dubokom državom ovde? Recimo sa državom koja je plaćala pod Tadićem, kad je Svilanović bio ministar spoljnih poslova, neke ljude da sede i da šalju Miloševiću nekakva dokumenta, govorimo o vojsci. Šta je to znači da su Svilanovićevi saradnici bili izdajnici? Ne, nego duboka država. A duboka država? Ili da na srpskom kažem to što se odnosi u Srbiji, to su nereformisani delovi bezbednostnih službi koji rade za stranu državu.
To vidite, pa evo, i danas u razgovoru čujete ovakav argument. Samo da vam objasnim zašto je Milošević bio uspešan u prodavanju ruskih interesa kao srpskih. Naših, i zato su se srpski srozali, jer nisu bili naši nego njihovi. Čujete, na primjer, gospodine Jovanović kaže, zamislite vi, taj NATO hoće da opkoli Rusiju. Recimo da je to tačno. Ajde da pođemo od toga da je to tačno. Mi, Srbi, da. Šta, kakav stav o tome imamo? Pa ako hoće da ih opkole, valjda treba da im pomognemo, pa da tražimo nešto za nas oko Kosova. Kome? NATO da opkoli Rusiju? A šta se to nas tiče ako hoće? Jel možemo mi da sprečimo ako oni hoće? Ne možemo. Znači, sve vreme se vodi jedna politika kao srpska. Da moram da pomaže. Kao, pa ne. Pa po toj logici, moram da se... Samo, već smo čuli odgovore na vaše pitanje oko lobista. Šešelj je na početku, u prvom delu, rekao doživljavaju nas kao male Ruse. Pa jel nas, pa kao mi nismo, pa a oni nas pogrešno vide ili mi stvarno ne jesmo? Ne vide nas pogrešno, ja, su vide nas tačno. E, ako nas vide tačno, a kako ćemo lobijem da dokažemo? Ali ćemo porasti. Evo, zamislite ovako. Da li Putin parama sad može da izlobira nekoga na zapadu u Britaniji ili Americi da on nema nikakve veze sa trovanjem ovog špijuna? Jel postoje pare koje bi mogle to da mu obezbede? Pa ne mogu da mu obezbede. Ko bi to pristao? Tako je bilo i u vreme Miloševića. Vi nama prodajete ruske interese, pričate da su srpski. Zar nije Makedonija radila sve što je zapad? Tako da sada... Ali čekajte, vi sad nada namećete makedonski model. Boris je u pravu. Dobili su rat 2001. godine. Sve su radili što su Amerikanci htjeli. Dakle, dokaz da se granice na Balkanu, apropo fantazija nekih da možemo da delimo Kosovo, da se ne mogu menjati granice u miru. Dokaz je da se ne mogu menjati čak ni ratom. Pre neki dan, juče preključe, predsednik Kosovske skupštine rekao granice ne mogu da se menjaju osim ratom. Ja dodajem, ne mogu ni ratom. Dokaz je Bosna, bio rat, dogovorili se Sloba i Tuđman da podele Bosnu i šta bi, ostade Bosna cela. Je li ta pobuda... Cela, ali iz dva dela. Ali cela. Ali iz dva dela. I ova pobuna 2001. Albanaca u Makedoniji, je li promenila granice? Nije promenila. Prema tome... Ali je uništila Makedoniju. A šta su Makedonci dobili? Sada ulaskom Crne Gore. Ulaskom Crne Gore. Pa posle Makedonije. Ojačava se značajno pravoslavni element u NATO-u, jer su sada samo Rumuni, Bugari i Grci. Koja je to sila koju broj Makedonaca i Crnogoraca, da ne kažem novog Beograda, može znatno brojno da ojača? Rumunija, Bugarska i Grčka, nije to mala sila. Rumuna ima 25 miliona. Imamo nekoga na vezi, molim vas, evo imamo... Dobro. Dakle, ako uključimo Vračar i Voždovac, nikog ne pocenje. Važno ne geopolitički. Širenje NATO-a na zapad je prihvatljivo i za Rusiju, nadam se. Pošto se ne širi na istok, sad se širi na zapad. Na zapad. Dobar dan, izvolite. Halo. Dobar dan. Izvinite što ste čekali, izvolite. Nije problem. Nije problem. Ja mislim da vam je tema valjda podizanje spomenika Miloševića. I podizanje pritiska. Ne, nema potrebe. Ja sam onako živi svedok, a nisam baš neuka što se istorije tiče, pa bih predložila da se podigne spomenik i Đinđiću i Miloševiću. Jedan pored drugog. Ne mora biti jedan pored drugoga. Ne. A ono, umjesto referenduma, narod će svoje istorijsko pamćenje pokazati svojim posjetama jednom ili drugom spomeniku. Ostavljanjem jednog cveta ovde ili ovde. Verovatno će i boje da se razlikuju. Ovi su žuti, ovi crveni. Ima promašaja, ali imaju i zasluge. Ali ste definitivno za to da treba da postoji spomenik i za jednog i za drugog. I za jednog i za drugog. Pa vi mislite, gospođo, koja je Đinđićeva zasluga? Pa ima zasluga. Verovatno da je živeo, bilo bi nečega što bi drugačije bilo. Međutim, eto, nije... Jeste u stanju jednu zasluga da navedete? Ali smijem da vas pitam, evo, niste se predstavili, pa ako smijem da vas pitam, gde bi vaš cvet završio? Molim? Gde bi vi stavili cvet? Ja bi lično, kako sam vam se i predstavila, stavila i na jedan i na drugi. A drugi ljudi neka se opredeljuju gde će staviti. Pa po vama, znači, nama u skorijoj istoriji sve ide kako treba.
Pa u skorijoj istoriji nam je krenulo, ali ne može se preskočiti, ta dva čoveka se ne mogu preskočiti, možda Razum. Još neki, ne mogu se preskočiti kao deo su naših života, važne činioci istorije. Hoćete da kažete, gospođo, koja je bar jedna Đinđićeva zasluga? Insistira ovaj ovdje. Samo jednu. Evo, da li je ujedinio studente i dao im na značaju? Pa dobro, ja to ne bi shvatala kao neko naročito veliku zaslugu, ali ipak je on uspeo da Srbija se posle onakog pepela na neki način čuje u svetu, da neko počne da misli o nama. Čula se jedino kad je Đinđić poginuo. Umeo je da kaže, a kad je stigao da nešto malo i više kaže, onda su ga ubili i tako je to bilo. Borise. Evo, ja ću dam jednu zaslugu. Ajde. Ja mislim da je Đinđić inspirisao mnogi ljudi i dan danas čak njegovi govori izuzetno inspirišu mlade ljude i mislim da u tom smislu da treba više da razgovaramo o tome šta možemo sada odmah da rešimo, a ne samo da kukamo nekim velikim problemima. Na neki način mi smo se svi ovde okupili da pričamo motivacioni govorik o velikim temama, ali s druge strane imamo puno stvari koje možemo da rešimo sad odmah, a ne rešavamo. Jednostavno, zato što ajmo tri, ajmo tri stvari koje mogu da se reše. Evo, mislim danas da na taj subota način je doprinao i tom nekom buđenju svesti kod, pre svega kod mladih. Gospodine Malaguski, a Lejinovi govori su daleko upečatljiviji od Đinđićevih. I danas kad ih čitate. Ja ne bih tek Staljinovi, Hitlerovi. Ja ne bih ulazio u polemiku. Ja, Staljinovi i Hitlerovi, naravno. Da. Nadošli su Đinđića. Desno krilo. Molim vas, desno krilo. Vraćamo se diplomatiju. Čuli smo da u jednom trenutku da je ministar spoljnih poslova da je sarađivao, o Svilanoviću smo rekli. Ne sarađivao, otkrio mimo njegovog znanja uz podršku Koštunice i ruske agenture oko Koštunice. Da se plaćaju ljudi koji kopaju po arhivama i pomažu odbranu mimo države, znači duboka država. Duboka država. Ruska nije to bilo mimo države. Jeste, postojao je državni organ za to zadužen. Jeste, samo što nisu državni organi znali. Jovanović, molim vas, kada govorimo o diplomatiji, o spoljnim poslovima, da li se tada desi ovo što je rekla gospođa malo pre? Da imamo... Nije, sad je postalo smešno njima. Dakle, molim vas da se uozbiljimo. Kada je u pitanju diplomatija, znači ministarstvo spoljnih poslova, da li je tada isto što je rekao gospodin Šešelj ili Boris ili bilo ko, kada neko dobije naredbu, nije bitno ko je taj koji je predsjednik, to je mesto sa kojih moraš 100% da saslušaš i da poslušaš naredbu, da ne postoji opcija da neka duboka država ili bilo ko drugi podriva državni plan na tuđem terenu. Ne znam, jesam bila... Vidite, diplomatija u širem smislu su sve aktivnosti jedne države prema spoljnom svetu. Koliko je moguće to da bude pod kontrolom jednog čoveka koji se zove, ima funkciju predsednika? Sa svih nivoa, dakle od najvišeg do najnižeg. U užem smislu je diplomatija profesionalna služba, profesija, zanat. U toj profesionalnoj službi nema opcija ako ima instrukcija. Instrukcija mora da se sprovede ili čovjek traži drugo zaposlenje. Čija je instrukcija? Instrukcija ministra ili, kako se to kaže, centrale ministarstva spoljnih poslova. Međutim, ja sam malo se našao u nezgodnoj situaciji ovde. Vi niste znali ko je vlast, ko je opozicija? Prevrganje na ulici, koga ste vi slušali? Ne zbog toga. Danas je 24. mart. 19 godina od početka agresije NATO pakta. Vreme smo pojeli zajedno sa vama na mnoge druge važne teme. Ali je neuputno da danas preskačemo temu ili zapostavljamo temu žrtava NATO pakta i da tako olako prolazimo preko nekih ovako olakih ocena. Ali kako ocena, olako kad nama država nije rekla koliko je žrtava? Kako ja da razgovaramo ocena, o žrtvama kad mi nije niko rekao koliko je žrtava? Da se krije da je državna tajna, da je državna tajna broj žrtava. Broj palih vojnika i policajaca u odbrani zemlje je 1008 ljudi. U taj broj nisu uključeni ljudi koji su poginuli deminirajući mine, kasetne bombe. Recite mi civila, ja za vojsku ne kažem. Što se tiče civilnih žrtava, moja organizacija od 2000.
insistira da se popišu sve civilne žrtve. I do kog broja ste došli? I to je dužnost države. Ja ne znam, nije današnja vlast odgovorna što nema te liste. Odgovorne su sve vlasti od 2000. do danas. Ako ima nekog razloga da to pretvaraju u državnu tajnu, onda ja nisam siguran kome... Koji je razlog osim? Da bi se uveličavao broj. Kome ide ta kritika na adresu? Dakle, što se tiče procena, procene su oko 2500 civilnih žrtava neposredno poginulih tokom agresije. Da se danas podsjetimo, nećemo pogrešiti, da je samo u mestu Korišta na Kosovu NATO streljao kolonu traktora i da je preko 50 ljudi na tom jednom mestu poginulo. U jednom danu na jednom mestu 50. Nije manje od toga u bombardovanju, dvostrukom bombardovanju mosta u Grdelici, na mostu Varvarinu, 12 žrtva, među njima i Sanja, pokojna Sanja Milenković, koja je bila evropski šampion iz matematike, mladih matematičara. Da pomenemo onda majora Pavlovića, da pomenemo te mnoge druge branioce otadžbine, kako zbog obaveze da poštujemo žrtve, tako i zbog obaveze da mlade koji nisu ni bili stasali u to vreme, podsjetimo da su oni ubijeni od strane NATO pakta. Ja sam ovdje, meni je najavljeno od vaših saradnika da je ovo polemička emisija i ona u formalnom smislu jeste polemička. Međutim, ja polemiku ne shvatam da se nekim ljudima pripišu izmišljene teze pa da se, pošto su pogrešne, one napadaju. To nije čestito, to nije dostojanstveno polemičara. Tako čujemo ovdje napad na to koji su ciljevi Miloševića bili u agresiji NATO pakta. Pa je Milošević i Jugoslavija napali NATO pakt, pa su imali neke ciljeve da steraju sve Srbe sa Kosova na sever, da pomognu Rusiji i da odigraju pionsku ulogu, da miniraju NATO iznutra i tako dalje. Čekajte ljudi, o kome mi razgovaramo danas? Da li o agresoru ili mi tražimo način da umanjimo odgovornost NATO-a i njenih planera i izvršioca za zločine protiv mira i čovečnosti, koji su najveći mogući zločini na svijetu. Oni su proglašeni za zločine poveljom Ujedinjenih nacija. Znate, NATO, danas treba da kažemo, je izvršio zločin kršeći povelju Ujedinjenih nacija, kršeći završni dokument OEPS-a iz Helsinkija, kršeći Parisku povelju, kršeći Ženevske konvencije. I što je najvažnije, mi već živimo u vremenu kad najviši NATO zvaničnici, uključujući generalne sekretare i štab NATO, priznaju da su kršili zakone. A mi evo i večeras ovdje slušamo kako tražimo opravdanje, tražeći ciljeve Miloševića, i to na jedan vrlo neodgovoran način. Bezbedno je Miloševića kritikovati od trenutka kad je bio iza rešetaka. Bezbedno ga je kritikovao danas kada je 2 metra ispod zemlje. I time niko ništa ne rizikuje. Nema nikoga da odgovori. Ali ima ljudi na površini koji nisu izgubili pamet i koji znaju da razmišljaju i koji ne mogu da pređu preko svega. Ja, nažalost, pripadam, nažalost nekima, pripadam onim 84% u Srbiji koji su protiv NATO-a. Znate, juče je objavljeno, a danas je napisano u svim dnevnim novinama da istraživanje Evropskog centra ili instituta pokazuje da je 84% stanovnika Srbije protiv članstva Srbije u NATO, a da svega 10% je za članstvo. Pa nemojte da lutamo i da pravimo konfuziju kod potpuno čiste situacije. Srbiji nije mesto u NATO. Srbija je isprobala svoju strategiju ekspanzije na istok, odnosno NATO. Na Srbiji je isprobao tu strategiju. Otuda mi govorimo da smo mi žrtva te strategije ekspanzije NATO na istok. I kad mi kažemo da NATO ide na granice Rusije, da se NATO sprema za rat, znate, onda mi govorimo o strategiji koju je NATO usvojio na svom samitu aprila meseca 1999. godine, dakle u drugom mesecu agresije.
NATO je slavio 50 godina svog osnivanja u Vašingtonu na samitu na vrhu i usvojio strategiju ekspanzije na istok. I to nije tajna, to nije izmišljanje kao ovaj Milošević je teo Srbe sa Kosova da protera na sever. Čak Boris... i da je, samo hoću da kažem, čak i da je Milošević bio nešto najgore na svetu, ne postoji ni jedno jedino opravdanje za NATO agresiju protiv SR Jugoslavije, pogotovo imajući u vidu što ovo nije neka tema koja je završena. Uticaj bombardovanja i dan danas osetimo, jer ne treba da zaboravimo da su oni nas gađali bombama sa osiromašenim uranijumom. Gospodin Jovanović, dakle, kao što vi kažete da među vojskom, kada kažete hiljadu nešto vojnika je poginulo, ne računajući deminere, isto tako Boris hoće da kaže da među civilnim žrtvama i dalje ima onih koji vrlo lagano umiru od posledica 99. I zato je neverovatno da država još nije izašla sa preciznim brojem žrtava, a mislim dobro, da je... Dobro, ovo su siromašine uranijum je teško utvrditi. Gde je gađeno? Drugo, drago mi je da se gospodin Jovanović slaže sa mnom. Prvi sam rekao da Milošević, da treba da se zna broj žrtava. Tačno, posle 19 godina, zar je nenormalno? Kakva je to država? Pa u ne znam kakvoj afričkoj državi bi popisao. A mi ne znamo ni žrtve Jasenovca. Pustite vi to. Ne znamo broj. Kad je to bilo? Ali ovo je bilo koliko juče. Kad kažete država, na koga konkretno mislite? Pa na Crnu Goru, dve. Koja država? U toku bombardovanja. Koja? Pa Srbije, Crna Gora. Svako jutro smo imali izveštaj. Ko u državi? O borbenim dejstvima i o žrtvama. Jest. I ukupno je negde cifra na kraju bombardovanja bila oko 2.500 civila. 2.500 civila? Prostim sabiranjem izveštaje. I Srba i Albanaca. Jer mi smo računali i albanske žrtve bombardovanja. Ova kolona... To znači sve su žrtve popisane. Evo sad Vojislav kaže. To su što Albanci objave... poginuli od NATO bombardovanja. U Albanci su samo civili. Žrtve civili, pa oni su... Samo civili. Da, oni su bežali iz svog sela od ratnih dejstava. Ne, govorimo o ukupnosti. Oni su se vraćali, gospodine Šešelj, oni su se vraćali iz Zbega. Vraćali su svoje selo, vraćali dobro. Zatim, ovaj zatvor je gađan, Dubrava, kako se zvao ovaj zatvor, Dubrava. Na Kosovu. Tu je poginulo nekoliko stotina robijaša Albanaca. Yes. I oni su civilne žrtve. Yes. Od bombardovanja su poginuli. Dobro, znači sve su popisane, ali se ne objavljuje. Pa ja ne znam zašto se ne objavljuje, to je za mene novo nešto. Ja znam. Ali bila je objavljena knjiga o NATO žrtvama u tri toma, koliko se sjećam. Evo, kažete da je 2.500. Ma objavljeno je 4.000 stranica. Evo, sam rekao, 2.000, koliko ste rekli civilno? 2.500. 300 i nešto. 2.500. Evo, ja kažem... Pa nemojte 300 i nešto. Pa dobro, ja znam da je 300 i nešto. Kako znate? Video sam podatak. Evo, čovjek je dobio izveštaj zvanične svako jutro. A kako ste vi dobili? Evo, koji čovjek povećaj poverenju osobiću Tilija? Čim sam ja video državnu tajnu, to više nije državna tajna. Čekajte, malo, ako je 300... 1006 ili 4... Znači, za vreme bombardovanja ih je poginulo manje nego od saobraćaja u jednoj godini. Ama kažem, zašto se ne objavi tačan broj civilnih žrtava, ništa drugo nisam rekao. Vi ste došli, sami da ste kako ste zašto se Milošević ne sakrani na pristojno ne pričamo o tome, pričam da godišnje u Srbiji više pogine od saobraćaja nego što je poginulo u NATO bombardovanju. 300 ljudi. Ja kažem što se ne objavi. Evo, neka možda je 3.000. Ali što se ne objavi? Što je 19. godinu se čita na svim medijima neka Tanjugova formulacija od pre 18 godina između 1200 i 2500? Pa neko doda 3000. Koji su istorijski, Rakoviću, molim vas, koji su podaci istorijski pouzdani? Razne udruženja se danas bave, mi imamo i čoveka koji se bavi drugim svjetskim ratom, pa Jasenovcem, pa menja se broj žrtava i jevreja u drugom svjetskom ratu na globalnom nivou. I na kraju kad napišem udžbenik, da ne kažem knjigu, evo, udžbenik jedan za celu Srbiju, čiji podaci se uzimaju u obzir? Nema za sada pouzdanih podataka, nažalost. A šta je pouzdano? Pouzdano to što je dr. Vojislav Šešelj dobio izveštaj svako jutro pa sobirao koliko ih je. Gde je bilo dejstvo, gde je pala bomba, koliko je mrtvo. Zvanične podatke je saopštio i Milošević po okončanju bombardovanja. Izašao je na televiziju i rekao precizno koliko vojnika, koliko policajaca i koliko civila. Nije reč samo... Zašto 18 godina piše od do? Dobro, recite. Nije reč samo o žrtvama NATO agresije od marta do juna, nego reč o žrtvama agresije albanskih separatista na Srbiju od 98. čak i od 97. do 99. pa i kasnije. Dakle, to su brojke o kojima treba da govorimo, jer su oni ubijali isto za račun ovih koji su im rekli da ubijaju.
a to su njihovi mentori. Pa i Atlantska brigada je bila brigada NATO. Koja brigada? Atlantska brigada. Jeste. Koja je sadržala ove dobrovoljce, Albance iz Amerike jeste. I mnoge druge. Pa na košarama su Italijani i Francuzi isto imali gubitke jer su ratovali na strani Albanaca. Dakle, sa njihove strane. To su činjenice koje treba da utvrdimo. Dakle, koliko je u tom vremenskom intervalu, ako nismo utvrdili, sad stvarno ne znam dakle, da li jesmo ili nismo. Nekoliko hiljada ljudi je svakako poginulo i svaka žrtva je tragična. Hiljada. Nekoliko hiljada sigurno. Treba da utvrdimo dakle, koliko je do kraja Milica poginulo. Milica je sasvim dovoljna sama po sebi jedna, pa smo već doživjeli tragediju. Koji je objekat gađen od strane NATO-a tog dana? Mislite na bolnice, na šta? Civilne ciljeve, na privredne ciljeve. Kad je Milica poginula? Mislite da je gađen vojni cilj, pa je došlo do greške. Šta je gađeno od čega? Da. Da li je NATO gađao, da li je bila protiv avionska civila? Mislite da je Milica poginula od tebe? Vi hoćete da kažete da je vojska... Bila je avionska raketa. Zna se prosto. Bila je avionska raketa, ne znam tačno kog tipa, to je manja raketa koji objekat? Precizno gađa. Možda je mogla biti i moja kuća u pitanju. I to je bila pretpostavka. I ta raketa je pogođena u vazduhu od strane naše protivavionske odbrane. I raketa je pala raspesnuta na zemlju. I od tih gelera, kad je ostatak rakete eksplodirao, poginula je Milica Rakić. Samo ako mogu da to je velika... Prvi put. Da nekog evo, to je dakle slučaj sa ovom raketom. To je još uvek državna tajna, sad ste... Ma nije državna tajna. Izvolite. Zašto bi bila državna tajna? Nego se, na šta smo trebali da obustavimo PVO? Nego se u javnosti niko time nije na taj način bavio. Molim vas, Raković. Ovako ima još, znači, sva što smo čuli, pa i da može da dođe do promene granica i u mirnodopsko vreme i videli smo kada se DDR prisjedinio zapadnoj Nemačkoj, da su promenjene granice jedne zapadne evropske države. Dakle, jedna pravila važe za nas, a druga pravila važe za zemlje zapada. Također, ni ulazak Srbije, eventualno u NATO pakt, nadam se da toga neće doći, ni nikakva garancija da će Srbija očuvati svoju celovitost. Da se prisetimo da su Grčka i Turska zaratile 1974. i da je Grčka izgubila rat oko Kipra, a obe su bile članice NATO pakta. Dakle, ništa nas ne štiti od mogućnosti da dobijemo separatizme na drugim delovima naše zemlje. A šta može da nas zaštiti separatizme? Može da nas zaštiti da shvatimo da smo živjeli u ozbiljnoj zemlji, koja je uništena i zbog toga što je bila zemlja socijalne pravde, a bila je mnogo više nego bilo koja druga zemlja kasnije, i zemlja koja je imala izvanredan prosvetni sistem. Ni to nije moglo da se toleriše, jer Amerikanci su skloni simpsonizaciji, znate. I Homer Simpson je završio fakultet, on je završio fiziku. To ljudi ne znaju, ali dakle, to je u stvari taj model budućeg ispravnog mozga kojima će planeri u Washingtonu, Londonu i u Briselu lako mogli da moći da manipulišu. Nikada do sada, ja mislim od raspada Kraljevine Jugoslavije, tako da kažem, nije postojala bolja građanska nacionalna ekipa u srpskom narodu nego sada. Molim vas da ponovite, nije postojala bolja... jača ekipa nego što sada postoje, obrazovanijih ljudi. Drugosrbijanci su stvarno katastrofa. Šta se znači Srbijanci? Niti imaju obrazovanje. Prvo što nisam razumeo. Gde nije postojala bolja ekipa? U srpskom narodu. Ja sam dva puta u srpskom narodu. A drugosrbijanci nisu srpski narod. Oni su prava katastrofa. Ja sam drugosrbijanac. Ja sam srbijanac zato sam iz Srbije. Ja govorim za generaciju koja recimo u 40. godinama, 30. ili... Dakle, građansko-nacionalna, sada da kažemo, ekipa mladih ljudi je za svaki respekt, dok ova druga stvarno da nema podršku koju ima, a koju je dobija sa Zapada, ne bi postojala. Dakle, ja i dalje, Raković, ne razumem ovu podelu. Zbog čega? Ja razumem da ste rekli da trenutno ne postoji obrazovanje i kadar, nego u tom srednjem dobu nikad nije postojao nego danas. Verujem, poznajem. Govorim o srpskim rodoljubima. Govorim i ja o srpskim rodoljubima. A ko su ovi drugi? Pa ja ne mogu njima da govorim kao srpskim rodoljubima. Znate, ne mogu da kažem da je neko srpski rodoljub, niti da je čak i lojalan građanin svoje zemlje ukoliko smatra da je legitimno bombardovanje ili čak i legalno NATO pakta i agresija na... Ne samo na SR Jugoslaviju. Ne samo na SR Jugoslaviju. Nego, pazite, mi zaboravljamo, 94. i 5. je bila agresija NATO pakta na Republiku Srpsku. To niko ne spominje. Bilo je puno žrtava isto. Pa bila agresija na Srpsku krajinu. Prvi napad je bio NATO pakta na aerodrom Udbine.
kada je Oluja počela. Tako, dakle, oni su prvi napali Republiku. I uništili sve naše radarske sisteme. Tako je, dakle, i to ne, o tome ne pričamo. Dakle, mi smo bili njihova žrtva od 91. I praktično a ko, nismo to prestali da budemo ni danas. Ne, koji hoće su da ti kaže, drugi? Ko, a, ako neko upotrebljava silu u politici, ako neko upotrebljava silu u politici, nema pravo onaj koji ima veću silu da takođe upotrebljava silu, nego treba da pusti ovoga koji upotrebljava Srbija silu. Srbija je branila svoju teritoriju 99. Odnosno Savezna Republika Jugoslavija napadnuta je sa kršenjem apsolutno svih. U potpunosti međunarodnog prava. Tako je. Jeste. To nije sporno. Ko brani to? I kada se posle petooktobarskog prevrata verovalo da smo izašli iz te krize, a Koštunica u svojoj knjižici Zašto Srbija i Evropska unija kaže da on prihvatio prevrat i dolaženje tako na vlast, jer je pretila opasnost da ako to ne uradi, NATO izazove građanski rat u Srbiji i uđe i potpuno okupira zemlju. To kaže Vojislav Koštunica u svojoj knjizi. Pa čekaj, dakle, Šešelj da se vadi Koštunica. Šešelj se zalagao da NATO uđe. Tako kaže. Gde da uđe NATO? Pa u zemlju. Tako kaže. Pa kako bi se proveo da je ušao? Nije smeo da uđe. Pa jer glavni nije onaj državna politika, onaj s olovkom što je vikao, dođite, nećete se vratiti. Nije smeo, nije smeo da se pojavi. Dođite, nećete se vratiti. Još zapašeni su bili oficiri NATO. Ti si se zalagao za kopnenu intervenciju NATO-a, priznaj. Ti si zalagao za kopnenu intervenciju. Ja sam zalagao. Pa jesi rekao, ne potpisujte, neka dođu. A jesam tako rekao, a nisam se zalagao. Ne, neka dođu, nego neka siđu. Još jedna stvar isto. Nego je prikosio, ne nemojte da dođu, nije rekao dođite, neka siđite. To je čak govorio Vuk Drašković u njegovim emotivnim nastupima, neka dođu, da se čak i on govorio tad kad je bio ministar spoljnih poslova. A ne, ona iz Bratov, rekao sam. On je bio takav vremen. Dođite, nećete se vratiti. Jeste, ja sam ga gledao ispred ministarstva. Koštunica i Đinđić su imali zapaženu ulogu i bili su uvažavani u zapadnim strukturama, posećivali su Vašington, Brisel i tako dalje. 2006. se odcepila Crna Gora, Koštunica je prevaren, nasamaren je, dakle, od strane od ovih u Briselu, pa i onih u Vašingtonu, a 2008. I od Putina bombe. Pa i Putin je... I Rusija je, naravno, odigrala pogrešnu ulogu zato što je favorizovala Mila Đukanovića i to mi nije jasno uopšte kako je mislila da će jedan takav čovek takvog kova biti njima lojalan, iako mu pomognu u njegovim namerama. I 2008. su albanski separatisti proglasili secesiju na Kosovo i Metohiji. Dakle, ni ove koji su bili u boljim odnosima sa Zapadom nije u tom političkom, državno-političkom smislu čekala ništa drugačija sudbina nego Milošević. Dakle, kao što se Miloševiću raspala SFR Jugoslavija, tako se Koštunici raspala SR Jugoslavije, a 2008. praktično je nametnuta i dezintegracija Republike Srbije. Republike Srbije. Je li tako? Ali životno iskustvo govori da je bolje biti protivnik Amerike bolje nego biti, prijatelj. Bolje je... Imamo nekog na vezi, dobar dan. Halo. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja sam zato da se njemu ne napravi spomenik u Beogradu Miloševiću. Zašto? Pa zato dok su spomeni, dok su pevali na mostovima u Beogradu, sandžači su stizali sa Kosova. Pa mislim da je to strašno za jednu Srbiju da se takvom čoveku digne spomenik u Srbiji. Mislite da nije imao ni jednu zaslugu po kojoj bi trebao da bude bar sahranjen na groblju, a ne u dvorištu porodične kuće? Pa tu mu je najlepše, ispred njegove kuće. Jer njegova su deca lepo su... I mislite da su to jedine deca državnika koje su zbrinuti? Pa da vam kažem, ni posle njega nisu bili dobri ni ovi, ali mislim da je on nanio najviše zla. I rekli, imate pitanje za gosta? Imam za gospodina Šešelja. Dobro. On je bio i ono vreme za njega, a on je za svako ko je na vlasti. Kako kaže Šešelj, kaže, mi ćemo u svakoj opštini, pa bilo ko da pobedi, samo da uđemo u vlast. Neđe ćemo sa ovima, a neđe ćemo sa ovima. On je moj zemljak. On voli ljute pljeskavice. Mislite da mu je to od ljutog mesa, jel? Jeste, voli. Pa kaže, ovako kaže, mi ćemo u jednom gradu sa ovima, a u drugom sa ovima. Samo da uđemo u vlast. Pa dobro, to je svačija politika, da. Ali ja mislim da mnogo više odgovara pokovani mozak od ljutih pljeskavica. Borise, moram... A što se tiče lokalne vlasti, pa to je i normalno. Zašto bi mi bili vezani za jednog
političkog partnera u svim opštinama u Srbiji. Normalno je da polazimo od narodnih interesa i od interesa svoje stranke i da procenjujemo od opštine do opštine. A što se tiče Miloševića, kad sam bio s njim u savezu, nije mogao imati pouzdanijeg saveznika od mene. Iako mi nije uvek verovao. Poverovao mi je definitivno u Hagu gde smo postali iskreni prijatelji. U intimnoj atmosferi. Jeste. Jer su ga trovali drugi. Udba ga je do posljednjeg momenta izveštavala kako ja spremam puč oružani protiv njega. E ja u vladi Srbije potpredsjednik. Dakle, i Udba koja je pogrešno izveštava. Dakle, molim vas. Ja sad ozbiljno govorim. Ja sam ozbiljna, prevodim ljudima. Aj, dobro. Znači, mene ne razumeju, pa im treba prevesti. Dobro. A vidite jednu stvar. Kad sam bio sa sukobom sa Miloševićem, niko nije bio njegov žešći protivnik od mene. Je li istina? Istina. I jedini sam bio, pored Vuka Draškovića koji je ubijao ljude na ulicama, jedini sam bio Miloševićev protivnik u zatvoru, a da nisam ubijao. Ali uprkos tome si mu bio najomiljeniji opozicionar. Ne. I to nije istina. Kako čovjek rekao? Ne, to ste vi izmislili na studiju B forsirali. Milošević je rekao. Miloševićev intervju Ninu. Nego ilustrovana politika. Ostaviću, pa ja bolje pamtim. Ja sam video Ninu. Ej, nisi video Ninu, nego u ilustrovanoj politici. Na direktno novinarsko pitanje. Kog opozicionog političara najviše ceni? Te 92. godine Milošević je odgovorio. Najviše cenim Šešelja, zato što se njegova stranka ne finansira iz inostranstva i zato što on ne menja politiku iz dana u dan. E to je rekao Milošević o meni. Neki dan me pohvalila i Ana Brnabić, sad sam joj izgledao omiljeni političar, rekla da je kod mene sve jasno, ja što mislim to otvoreno i kažem. U najotvorenijoj varijanti iznesem. Kod mene nema ništa prikriveno, ništa iza leđa, nema ništa podmuklo. Ko vam je omiljeni opozicioni lider? Meni. Da. Ko je meni omiljeni opozicioni lider? Da. Pa sam sebi sam najomiljeniji kao opozicionar. Ne računajući sebe. Ali jedva čekam da budem vlast. Ne računajući sebe. Jedva čekam da budem vlast. Jednog dana kada budete vlast, ko će vam biti najomiljeniji opozicionar? Pa ja se nadam da će mi Aleksandar Vučić biti omiljeni opozicionar. Ali ti si, Vojislave, bio vlast. Ja sam bio vlast, ali ne potpuna vlast, nego delić vlasti, manjinski partner, to je mnogo godina. Sad misliš da će budeš potpuna vlast? E, nadam se potpuna vlast. A mislim da je ono bilo dovoljno. Ne, to se ti nadaš. Ali ja mislim da je to tek bila... Siguran sam da je ono bilo dovoljno. Ja mislim da je to tek bila proba za tu vlast koju ću tek da osvojim. Borise, ti u svom radu imaš jedan... Sve ovo što smo danas pričali kod tebe, to je ilustrovano, isečeni su citati, vrhunski izmontirano. To sa zadovoljstvo gledaju i stranci, gledaju i naši ljudi. To je negde to buđenje, samo kratak pregled, hronološki, ni manje ni više. Međutim, ima jedan segment gde ti vrlo brutalno koristiš humor, a to je dolazak para koje nismo do sada pomenuli i to kroz dolazak beduina svojim avionima, donošenje predaje, kupovina, kako izgleda Beograd i tako dalje nakon dolaska tih para sa istoka. Čak i koristiš čuveni hit Hej, šeki, šeki, tako mi je laha i tako dalje. Zašto si uzeo taj segment vrlo ozbiljno u obzir i dao im dobru minutažu u tvojim filmovima? Ja mislim da je humor vrlo važan u današnje vreme jer smo izuzetno bombardovani konstantno informacijama i korisnim i nekorisnim, uglavnom onim nepotrebnim informacijama što kroz televiziju, internet, iPhone, smartfoni, raznorazni i tako dalje. I mi jako teško možemo da prosto prođemo kroz sve te neke ključne kroz nebitne informacije da bismo došli do neke ključnih informacije. Jedini način danas da se informišu ljudi, pogotovo mladi ljudi koji su željni takvih nekih informacija, da se koriste neke modernije metode, da se koristi humor, da se koristi... Sjajno, podržam. A šta si, koja je poruka tog segmenta sa tim parama sa istoka? Ja generalno mislim da generalno ovde je velika umešanost mnogih stranih faktora po pitanju finansiranja što nevladinog sektora, što raznih projekata koje ne mislim da imaju bilo kakvu korist za ovu državu i za ovaj narod i mislim da u tom smislu treba sada da bude vrlo transparentno. Mislim da je važno da svi znamo ko je sa koliko sredstava finansiran i to je taj segment generalno NVO sektoru i generalno umešanošću para sa strane imao za cilj da pokažemo da
svako treba da ima pravo da kaže šta god želi u ovoj zemlji. Ja se ne slažem sa jednom gledateljkom koja je pozvala i rekla ne treba gospodina Ostojića zvati u emisiju. Ja mislim da treba zvati da. Njega i mnogi druge da. Sa kojima se ne slažemo. To je svako zdravo demokratsko društvo ima sukobe mišljenja. Mi možemo da se ne slažemo oko svega, ali je potrebno da se čuje sve strane. Ne bih bilo koga omalažavao zbog toga. Ali istovremeno kada govorimo eto, recimo, o NVO sektoru, oni kriju svoje brojke kao državnu tajnu. I takako. Brojke koliko dobijaju sredstava. Ja bih volao da, evo recimo gospodin Ostojić, insistira od NVO sektora da i oni objave kolika sredstava dobiju. Objavljuju. Na sajtu mora to da bude. Nema ovi što plaća Putin. Ne mora da bude, ali... Ovo što plaća Putin nigde nema. Ovi što plaća nekome. Nema. Ih, ti valjda znaš bolje nego ja. Kako ja znam? Ma ne plaća, ne plaća. Kako ja znam? Ne plaća. Nekih sajtova gde je... Ajde stvarno da budemo sada realni, da ne budemo naivni. Ruska reč, ovo ono sada. Ne može da se poredi, ako ima nekih, a ja ne znam za njih, ne može da se poredi s onim što radi NRO sektor. NRO sektor mora da objavi, to su pare poreskih obveznika, nisu to pokradene. Evo, ja sam pokušavao u istraživanju za film Težina lanaca 2 da dođem do tih podataka. Kažete mi na koju mislite, pa ja nisam deo NRO sektora. Nemam veze s njima. Recimo, Fond za humanitarno pravo. Koliko sredstava dobijaju? Pa, prosto, mora da bude na sajtu. Nema na sajtu. Apsolutno. Jedino je CEAS, Jelena Milić je stavio na sajtu. Sve što u gotovini dobiju ne ide na sajtu. CEAS ima, evo, ja... A Velja Milić je iz Budimpešta i ono je iznosio. Ali, evo, recimo, Fond za humanitarno i mnoge druge nevladine organizacije to ne objavljaju. Na RTS. Ja nemam ništa protiv, samo da se razume, nemam ništa protiv da dobijaju sredstva. Ali to je Montgomery objavio. Ako oni to dobijaju, neka... Ali samo smatram da treba da budu transparentni, pogotovo što su im puna usta transparentnosti i da to objave i da građani budu ispravno informisani o tome da kažu ok, ovaj to govori, evo zašto to govori, evo kolika su sredstva iza toga. I komu, i ko je ta sredstva da. Jest. Pa da mi onda sami... Zato je meni draži Šešelj kad je George Bushu ocu nudi onih 40 četnika za rat protiv Sadama, sećaš se. Koji? Sećaš se onih 40. To je Aca Stefanović bio, sećaš se. Ja bio izveštavao. A mnogo mi je manje drag kad je počeo da trguje ovom Sadamovom naftom, jer onda ne možeš da uđeš u te pare. Ali da se mi vratimo na... Slušaj, to je na svetskom tržištu, bre. Na svetskom. Mi se vraćamo. Opet ovo malo skrećemo sa teme. Danas je 24. mart. Ali kroz onaj humor, da. Stvarno, jedan datum koji je generalno malo, pogotovo mladih ljudi i zna šta to znači. To je ipak jedan dan kada se desila jedna stravična stvar, kada je počelo jedno nelegalno bombardovanje bez odobrenja Saveta bezbednosti, bez odobrenja Ujedinjenih nacija. I treba da ljudi postanu svesni toga da... štetnost tog bombardovanja i dan danas ljudi osete. Ja verujem da ima ljudi koji misle da treba da oprostimo NATO, ali jako je teško, jeste hrišćanski oprostiti, ali jako je teško da oprostimo nekome koji još uvek okupira deo naše teritorije, našu južnu pokrajinu. Nema opraštanja bez pokajanja. Dakle, bez pokajanja nema opraštanja. Nikad neće. To je kao da ja nekome upadnem u stan, izudaram ga, uđem u sobu, okupiram sobu, neću da izađem i sad meni treba da oprosti što sam ga izudarao. Treba da gledamo svoj interes. Pre svega svoj interes i da najzad prestanemo da dajemo prostor. A šta bi po vama trebalo da radimo? Prostor. Po pitanju NATO pakta. I da svoj mali čamac vežemo za veliki i moćni ruski brod u ovim neminim mutnim vremenima. Citira Kuma. Ne citiram patrijarha Irineja. To je on rekao. Da li bi po vama trebalo da uđemo u NATO? Mi? Da. Zvanična politika je vojna neutralnost. Da li bi po vama trebalo Srbiji da uđe u NATO? Po mene. Molim vas, da ili ne? Da, svakako da, što je to srpski interes. Onda neka bude... Da smo ušli ranije, da smo ušli ranije, ne bi imali problem. Jugoslavija se raspala. Moram da prekinjem ovu emisiju, što je tehnički nemoguće. Ispričat ću vam o čemu su razgovarali kasnije. Dakle, našli smo jednog od tih 10% koji su za ulazak u NATO. U Srbiji živi 15% manjina. Koji nisu Srbi. Svi oni su za NATO. Što bi Mađari bili... Hvala vam na pažnji. Vidimo se u ponedeljak u isto vreme. Možda nas 10% Srba, ali sve jedno.